preduzetnik i uspešan čovek, on se rađa kao i svaki drugi čovek, ali on nastaje u serijama pokušaja i pogreški. Uspeće oni koji uspiju da se fokusiraju, a to je svima dostupno, i uspeće oni koji neće odustati kad je teško. Ti jednostavno, šta god da radiš u svom životu, ti hoćeš kad tvoj sin izgovori tvoje ime, da to znači nešto. Šta se ti stresiraš? Ja sam pod stresom, razumeš? Kaže, strpo pare u džepe. Šta samo na pare misli? Znaš, kako si glup, juriš pare, ko ima nešto drugo. Znaš, niko ne kapira da ti s parama rešavaš bolesne ljude, stare ljude, mlade ljude, pomažeš sebi. Objasnili bi deci, na primjer, zašto je uopšte uspeh bitan? Veliki broj naših ljudi proba sa jednom idejom. Ne nađe pare i kaže, sve je namešteno. Dobrodošli u novu epizodu Imperisit Balkan. Ja sam vaš domaćin Aleksandar Stamenković, a danas smo u malo drugačijem studiju na malo drugačijem mestu. Direktno iz Njujorka stigli jutros u Beogradu sa jednim čovekom koga verovatno svi poznajete, a za onih koji ne znaju, on je vlasnik i osnivač Military Shopa i još mnogo toga, ali to ćemo u toku emisije. Moj današnji gost, na moje veliko zadovoljstvo, je Nemanja Antić. Nemanja, hvala ti što si izdvojio vreme. Hvala vama, Aleksandre, što ste došli iz čak Njujorka. Nema na čemu, na moje veliko zadovoljstvo. Kako se osjećaš na kraju godine? Odlično, to, u top formi imamo sada više posla i privatno i poslovno i edukativno i s porezima i sa financijama i sa kupcima. Ja lično volim tu dinamiku, tako da sam u komotnoj vodi. Jel si spremna za neki odmor ili ti ne odmaraš uopšte? Pa ne, ja se obično resetujem nedeljom ili uveče par sati i to mi je sasvim dovoljno. Sve preko 2-3 dana nekog odmaranja mene prži i javljaju mi se druge tegobe. Šta je tvoj reset uveče? Pa ništa, da vidiš kući suprugu, decu, da su svi živi, zdravi, da smo još jedan dan završili, da smo povećali BDP Republike, da smo zadovoljili toliko kupaca, da smo živi i zdravi došli kući, da nas ljudi prepoznaju, znaju, da nam pišu, da smo bitni. Eto, sve skupo nas to motiviše. Sad kad pričaš ovako, interesantno mi je to da mi u Njujorku imamo nekako srpski koji nam nije idealan, a ti tako pričaš brzo, pa mi je tako interesantno i lepo se izražavaš. Ja bih krenuo direktno sa nekim temama vezano za strateškog ulaganja u današnjem ekonomskom okruženju. Ti si ekspert za te stvari. Koji bi tvoj savet bio za ljude koji su, da kažem, počinju da ulažu žele da ulože svoj novac, skupili su nešto malo para, šta znam, imaju nekih, ne malo, mislim, skupili su, imaju novca, ali nemaju neku edukaciju finansijsku i žele da ulože svoj novac. Uh-huh. Sada pričamo o ljudima koji su naši, možda žive i u Njujorku, možda žive negde van Srbije, a možda su i Srbi. Uh-huh. Pošto si ti vrlo upoznati sa američkom berzom i sa stvarima ovde i kako čak i ljudi ovde mogu da ulažu novac, pa ajde reci nam nešto o tome. Pa ulaganje je jedna vrlo zanimljiva stvar. Ja sam ovdje identifikovao šest grupa delovanja bi tebe kvalifikovale u to plasiranje novca. Znači, prva stvar je da budeš teški veliki radnik, da mnogo dugo radiš i da si preduzetan. Bilo da je tvoj preduzetnički biznis, bilo da si biznismen u nekoj kompaniji ili u javnom sektoru. Znači, preduzetnik nije samo biznismen, preduzetnik je tip ličnosti. It's personality, to je karakteristika tvoja. Znači, ti kao preduzetan čovjek zarađivaćeš više od proseka, to je preduslov. Drugi preduslov je da imaš nagodbu potrošnje i štednje. Znači, trade-off, takozvani, kako se kaže u Njujorku. Znači, ne možeš sve da potrošiš što zaradiš, moraš deo novca da odvajaš. U nastavku priče, kad kažem štednja, to je već treća stvar, nije štednja, držiš kući, znači, moraš da plasiraš novac na rentu, na kamatu, na dividendu. Znači, teški rad, odricanje, štednja zbog ulaganja. I ulaganje moraš da gledaš u dugom roku, 20, 30, 10 godina, 15 godina, samo tada ima smisla. Kapitalisanje je nešto što počinje da radi za tebe. Ja ću navesti jedan primer jednog momka, zvaćemo ga Aleksandar, on ako bi ulagao mesečno 550 evra, mesečno, 33 godine, što će tebi sutra da dođe, doći ćeš, ti sad imaš 20, za 33 ćeš imati 53 godine, znači 550 evra mesečno, 33 godine. Recimo da S&P, ulažeš u S&P, njegov godišnji prirast sa dividendama je oko 8%, 33 godine, ti ćeš na kraju 33 godine u svom portfelju imati 1.063.000 eura. Znači, sad vam pojašnjam kapitalisanje, odnosno kamaćenje. Od tih 1.063.000 eura, posle 33 godine, tvog uloženog novca će biti oko 200.000 svega, a
preko 800.000 te sume je kapitalisanje, kamate, rente i dividende. Ja na takav način vidim kako je to moguće. Dalje rekao bih da nije ista stvar da kako ulaže neko ko ima, neko ko je milioner, neko ko nema ništa, neko ko počinje tek. Znači, tu sad trebamo da vidimo za koga delimo taj savet, kome dajemo. Ali ova priča, moja pretpostavka je da si te nula, da nemaš, znači ideš prvo, radiš, zarađuješ, trudiš se, odvajaš, plasiraš deo u sigurne investicije. Moja najsigurnija investicija kad dajem ljudima savet, to je dugoročno investiranje. Nema zarade preko noći, nema brzih zarada. Volio bih da pojasnim ovdje jednu zanimljivost koju naši ljudi uopšte ne razumeju. Kažu rizično ulaganje, špekulacije i tako dalje. Pazite jednu stvar. Šta je rizična zarada? In Google, they have the highest average IQ in the planet. U Googleu oni rastu 7% godišnje prosječno ponderisano. Sjedinjene Američke Države godišnje rastu 4-5%, a planeta 1-2%. Sve preko toga vas izlaže ekstremnom riziku da vam propadne investicija. Znači, moj savjet za tvoj novac je da gađaš kamatu oko 7-8% godišnje, jer je to neka S&P ili Dow Jones prosječna zarada iz indeksa, i time nemaš rizik, a fokusiraj se na dugi rok ulaganja, znači gledaj sebi da pomogneš ne gde ulažeš, već koliko dugo ulažeš. To je suština, tu su milioni u dugom roku. Koliko dugo ulažeš, to je jedan prst, a drugi prst je koliko ulažeš u smislu da li je dolar, 100, 200 ili 300 dolara. I tu dajem savjet obično ljudima da manje troše, da više ulažu, da više rade, da manje gluvare, da manje, ne znam, bleje, kako mi ovdje kažemo, ili wasted time, wasted life, možda u New Yorku se tako kaže, da mogu više da ulažu. Znači, potpuno, ja sam narativ ljudima promenio sa toga gde ulaže. Gde ulažeš, ta je priča završena. Najbolje ti u neki ETF, S&P, fond, neki koji juri indeks američkog tržišta ili europskog tržišta ili MSCI, imaš te ove indekse što prate planetu Zemlju. To je dobra stvar jer ćeš rizik nekih pojedinačnih kompanija, preskočit ćeš crash Lehman Brothersa, preskočit ćeš pad Citibanke, 100 puta je pala cena. Mnoge ćeš te padove preskočiti ako kupiš indekse. I onda imaš samo dve bitne stvari. Dugoročnost ulaganja, a to od tebe zavisi, Bato, i koliko ulažeš. Da li dolar dnevno ili 1000 dolara mesečno, a to opet od tebe zavisi od toga koliko radiš i zarađuješ, koliko trošiš i koliko tog novca upumpavaš dalje. I stalno ljudima govorim, za 33 godine od te kapitalisane sume samo je 20% tvog lump sum ulaganja. Sve drugo je kamata, a kamata je da su drugi radili, drugi su razvijali biznise, a ti si svojim ulaganjem, kupovinom akcija pomagao toj kompaniji. Ja to tako vidim i ja to tako pričam ljudima. Tek ako mi dođe neko ko je, na primjer, broker kao ja, ko je analitičar, ko je savjetnik, ko se 10-20 godina bavi berzama, onda ja s njim mogu da pričam personalno ad homine o kompaniji, o Coca-Coli, o maržama, o, ne znam, o Lockheed Martinu, o Boeingu, o Citibanci, da imamo kakva im je zaduženost, kakva im je isluženost, kakva im je alfa, beta, standardni rad, ko su im klijenti, kako bankarstvo vode, koje su im rezerve banke, u kojoj su valuti i tako dalje. Tek onda možemo da uđemo u operativni biznis. A ovako, za običnog čovjeka, ove dve stvari. Koliko i dugoročno, i postaješ milioner u dugom roku, čak i na zarade koje imaš u Srbiji. U Americi tu priču možete da pomnožite sa nekih 11-12 puta, pošto je tamo novčana masa veća, per capita je mnogo veći, BDP je veći, ali ista priča važi, ista zakonitost važi i za Ameriku kao i za Srbiju. Samo se dodaje puta 11. Ja sam radio te paralelne analize. Fenomenalne informacije. Sada me zanima koliko ti misliš da bi ljudi trebali da odvoju od svoje plate da bi ulagali u ovakvu vrstu ulaganja? Pa je ovako, ja drugačije to pitam. Ja kažem tebi, u redu, ajde napravimo neki bazični život koji nekog Nemanju, Aleksandra ili Aleksa čini srećim. Pričam sada u Srbiji. Neke to, na primjer, 1000 evra mesečno da ti zarađuješ, da ti komotno trošiš. Znači, ne luksuziraš se, ne ideš na prostitutke, ne ideš taksijem svaki dan, nemaš 49 satova, nemaš 500 parfema. Znači, 1000 evra mesečno tebi daje neku mogućnost da ti imaš basic life in Belgrade. Sve preko toga, ja bih savjetovao čovjeku da kumuliše i da ulaže dok god ne postane milioner. Mislim da bi to bilo najsigurnije. A 1000 evra su dve prosječne plate medijane u Srbiji, jel me razumete? Znači, on mora samo duplo više da bude iznad proseka, a za nekoga ko hoće da bude milioner, to je svakako prečaga koja lako može da se preskoči. Nije nemoguć cilj, realna, dostupna i moguća meta. Jel me razumete? Znači, ja bih podvukao na te bazične troškove, recimo 1000 evra mesečno, i sve preko toga. Ima ljudi, što znači, Nemanja koji zarađuje 10.000 evra mesečno. U mojoj glavi on štedi 9.000 i troši 1.000. Jel me razumete?
on će time još brže da postane milioner. Ne mora čekati 33 godine, možda može za 17, 18 godina, 12 itd. itd. Znači, fokus mu ja menjam ne sa toga gde je uložio pare, već koliko odvaja. Znate, nije isto ako uložite 1000 evra mesečno i 200 evra mesečno u te indekse uopšte ili u bankarske depozite, možemo posle da vidimo gde je kolika renta, dividenda, od rentiranja, sve to. Uglavnom, u dugom roku sve te zarade se saldiraju, pa imate da su bankarske kamate, one trebaju u proseku da budu jednake prosečnim rentama, prosečne rente repo stopama u bankama, a one malo manje od prosečnih profita u kompanijama, a inflacija minus 2% od toga. I u dugom roku to se tako saldira. Problem koji nastaje što niko to ne gleda u dugom roku, već svi to gledaju sada, pa kažu danas je akcija Netflixa porasla 20% i sad ti misliš da si pametniji 20%. Jel me razumete? Jeste. Kad zaradiš pare na brzinu preko noći ili na dobar način, na pošteno, ali mnogo i brzo, ti ne izgradiš karakter, ti samo zaradiš pare. I najčešće ne možeš da ih zadržiš jer nisi izgradio navike, nisi izgradio karakter, nisi izgradio temperament i nisi izgradio tvoje ponašanje. Nemanja koji traži posao, a ima fakultet, on ima potpuno drugačiji mentalni sklop od Nemanje koji je milioner. To su potpuno dve različite osobe. Konkretno o sebi pričam. Jel me razumete? Da. Znači, čovjek koji preko noći na pošteno, na brzinu dođe do nekih velikih miliona, da kažemo da su milioni cifra o kojoj i dalje pričamo, on neće uspeti da to bude u dugom roku. A uspeh je samo u dugom roku da budeš i srećan, i uspešan, i zadovoljan. Također bih volio da istaknem ovde, kad ti i ja pričamo o novcu, nije nama cilj novac, on nama nije meta, on je posledica onoga što ja znam, što ti znaš, što tim. Ja volim ljude koji su milioneri, ali ne zbog njihovih miliona. Ja volim tebe što, kao ti si sad milioner, pa te ja volim, ali ne zbog miliona. U mojoj glavi, čim si ti milioner, ti ustaješ na vreme, ti se briješ, ti znaš dva jezika, ti imaš radne navike, ti si puritanac, ti odvajaš iza crkvu, ti pomažeš, zapošljavaš ljude, ti plaćaš poreze, ti si inovativan. Ti si čovjek koji ima negotiation skill, ti si čovjek koji je razvio i socijalnu inteligenciju, i emocionalnu inteligenciju, ti si čovjek koji može da pomogne. Ja zato cenim ljude koji imaju možda novac, jer su za mene ti ljudi oni koji imaju znanje, zvanje, set of mind, skills koji im je iznedrio te milione. Jel me razumete? Znači, milioni, milijarde, hiljade evra, one su samo posledica nečega što čovjek inače jeste. I moj fokus je da ljude osnažim ono što ti jesi i šta možeš, a posledica toga je taj novac koliko ga ima. Ako se izgradiš da jesi to što jesi, da si dobar u nečemu, da li je to AI, da li je to negotiation, da li je to izgled, da li je to proizvodnja, da li je to konekcije, da li je to lobiranje. Znači, kad se baviš lobiranjem, bitno je da izgradiš sebe kao lobistu, a ne da naplaćuješ više. Jer tržište će te izbaciti kao nekog ko je vredan. Jel me razumete? Devojka koja je lepa, nju svi jure. Neko ko lepo priča, njega stalno zovu u emisije. Neko ko je uspešan u nečemu, njega svi hoće da mu uzmu pelcer da kažu kako si uradio, šta si uradio. Ja u to verujem. I to je tako. Koliko je, recimo, u procesu gradnje nekog biznisa, vrlo često čujem da kažu da je izuzetno ljudi budu usamljeni kada rade neki biznis i niko ih ne gleda i ne shvata ozbiljno sve dok ne postignu neki uspeh, a onda, kao što ti kažeš, pelcer. Da, onda uzimaju pelcer, jeste. Pa vidi, ja prvo, ljudi moraju da razumeju da može da se uspe samo u dugom roku. To ne znači, jer ti ako uspeš u kratkom roku, ti ćeš u srednjem da izgubiš, a u drugom ćeš posleći, nećeš imati motiva da se digneš. Znači, pričamo o uspehu u dugom roku. Naravno da je teško, sam si, nisi, ambijent nije podržljiv ni u Americi toliko, a nije ni ovde svakako. Ali ako mene lično pitaš, ja ratujem sam. I ako hoće neko da mi pomogne, on je dobro došao, ali moj motiv ne pada, ja sam samo motivisan za uspeh, jel me razumete? I ja pokušavam ljude da ih osvestim da i oni takvi budu. Naravno, ako ti neko pomogne, bolje je. Naravno, ako ti neko otvori neka vrata, kao ti meni sada, bolje je. Ali ja se odlično osjećam i da si me odbio, ja se odlično osjećam i da se nismo nikad upoznali. To moj stav je takav, jel me razumete? Takvi ljudi mogu da iznesu kompanije, takvi ljudi prave mega projekte, ovde ili onde ili tako dalje. Znači, to Amerikanci kažu, those guys, they can break the walls. He's a builder who is a seller. Znači, proizvođač koji zna da proda,
on može da sruši zid. Ja o takvim ljudima pričam. A sada u dugom roku svega smo se mi nagledali. Ja lično, radničko zakonodavstvo, neradni mentalitet, ljudi neće da rade, male su plate, kontrole države, propadanje, da kažem, dobavljača, COVID restrikcije, ratovi, neću da kažem i neki vojni sukobi bilo kod nas, bilo u okruženju. Ej, sve se dešava, ali moj neki zaključak je da se to svuda dešava u onoj ili ovoj formi. Vi u Americi imate biznise koji imaju prednosti ili nedostatke, ovisno od administracije koja je u Americi na vlasti. Pa republikanci juraju naftni lobby i, na primjer, oružare, demokrate, na primjer, juraju tehnologiju, jure AI, jure medicinske, healthcare, smešta i real estate. Znači, svako ima neke svoje favorite po defaultu i to je tako. Ali ti dugoročno, ako gledaš biznis, ti možeš to sve da ispeglaš, sve te neravnine. Znači, neko ko hoće da uspe, on mora da zna, to vam je kao da igrate, u Evropi je popularan fudbal, Liga šampiona. Igra se fudbal i to ovde muškarci prate. Jesi, ja kažu, jao, teška grupa, jao, slušaj, bra, ko ćeš da budeš prvi? Pa nema teške grupe za tebe. Pa valjda sve možda ih pobediš. Šta te briga da li igraš sa Romom u prvom kolu? Nije valjda da hoćeš na guzove da pobediš, kao, ovi nisu došli pa smo pobedili. Ej, neću da ukradem pobedu, hoću da pobedim. Mentalitet Novaka Đokovića, on kaže, pa nije važno sa kim sam u grupi, ja moram sve da ih pobedim da bi osvojio turnir. Eto, nisam ga čuo, ali baš to sam hteo da kažem. Znači, ako hoću da pobedim, ja moram sve da ih pobedim. On je to dokazao da može i 50 puta za redom. Da. Da li ljudi postaju to što si sada rekao da bi bili uspešni, ili misliš da je to nešto što neko ima urođeno od samog starta? Pazite ovako, it's multivariate. Znači, ne verujem u priču, on se rodio. Izvini, pa i ti si se rodio. I kolega se rodio. Svi smo se rodili za nešto. Šta mislite, zašto ja nosim moje papire ovo? Znači, ja se nadograđujem kroz vreme. Stalno dolaze neke nove teorije, neke nove prakse, neke nove moguće stvari, neke mogućnosti, neki fenotipi, neki egzoskeleti koji nam pomažu da budemo dostupni. Evo, našu emisiju će gledati desetine hiljada ljudi. Pre 10 godina to nije bilo tako. Ja sam morao peer to peer da se obraćam ljudima. A tek ti. Znači, to je nešto, i sad ja moram da usvajam to kao metodologiju za razvoj i mene lično, i biznisa, i informacije, i deljenja znanja. Ne znam da znate, znanje, to je jedini resurs koji se trošenjem uvećava. Jel me razumete? Jeste. To je kad ti meni nešto kažeš, obojica znamo, ništa ti nisam ukrao. Znači, preduzetnik i uspešan čovek, on se rađa kao i svaki drugi čovek, ali on nastaje u serijama pokušaja i pogreški. To mi je ono trials and errors. Ti neke situacije u kompaniji sa sobom, sa decom, sa suprugom, sa tržištem, sa dokapitalizacijom, sa investitorima, ti ne možeš inteligencijom da rešiš. Možeš samo iskustveno da ih rešiš. A nemaš iskustva ako nemaš puno pokušaja i pogrešaka. Znači, on se definitivno gradi. Uspešni kraljevi su izgrađeni, iako se kralj rađa. Ti imaš razne predsednike, na primjer, ljudi glasaju svuda na neki način u onoj ili ovoj zemlji, ali uspešan samo onaj koji se izgradio i kog su izabrali. Mora obe stvari da imaš. Znači, uspešan Alex kao voditelj, kao biznismen, kao otac, kao preduzetnik je onaj koji se gradi. Za biznismena je to posebno bitno i posebno važi za biznismena, jer u dugom roku on dobija na toj saturaciji, on kao i vino, kao i kamata, leže mu ta preduzetnička renta, taj set of skills. Ja sad gomilu stvari poredim sebe, sada i 20 godina unazad. Znam, pre si imao dilemu, sad neke dileme nemam. Pričali smo koliko nemamo vremena. Pre ti, ne da mi nije glupo da ti kažem da neću, nego ti ne odgovaram. Čak je to ušlo i u nobles, kao nemo što, nisam ti video poruku, nisam ti odgovorio šta hoćeš, pa ne možeš odgovoriš na sve poruke. Nemoguće, biološki je nemoguće. Znači, mi se kao ljudi gradimo. Zato smo mi božanska bića koja su samostalna u svojim odlukama, možemo da se izgradimo, čoveče. Citiraću Kennedy-a, ti si Amerikanac, on je rekao, sve što čovjek to može da zamisli, broj, on može to i da ostvari, hajde ljudi to da pokrenemo, hajde da, on je pričao o projektu istovaranja na mjesec i tako dalje. Znači, gradiš se kao preduzetnik. A danas, kad je znanje besplatno, kad je jezik besplatan, kad je internet sve umrežio, kad su ljudi praktično dostupni, samo je pitanje ko koliko košta, kad granica ima, ako hoćeš ti da ih napraviš. Ako ti hoćeš da poštuješ. Državljanstvo možda uzmeš stranu, možda ga kupiš, možda se prijaviš. Sve zemlje su, znači, neko kaže nisam se rodio u Americi, pa dobro, idi u Ameriku. Pa ovaj, njemu je lakše u Nemačkoj. Pa dobro, njemu je lakše u Nemačkoj, ali ti možda odeš u Nemačku, nisi kriv, jel me razumete? Ovde u Srbiji svi kukaju, nemaju 10-20 hiljada evra, pokrenu biznis, a niko neće da vozi kamion u Njujorku 6 meseci
i da zaradi double dead size, da se vrati ovde i sedmog meseca da ima pare. Nego će da plače 7 meseci i kaže nemam 20.000 evra, ni mi deda ostavi. Da li, stvarno, da li misliš da ti ljudi koji to recimo kažu za, za taj novac, koji, da li je to samo njihov strah da znaju da neće uspeti i ovako i onako i onda samo traže izgovore? Vidite, prvo, ja znam da ću uspeti, ja ne znam da ću uspeti. Znači, tačno je jedno i drugo, ali u dugom roku ti grabiš prilike, sve si bolji, u svakom novom pokretanju posla, ja sam sve bolji, ti si sve bolji. Sećaš se svojih pitanja tvom prvom gostu, sećaš se sad 10. pa 20. Tačno i ti naučiš situaciju. A kakav će biti gost, ti ne znaš, ali znaš, ima kriva znanja koja te pravi, prati, jel me razumeš? I ti kroz to znanje, tebi je uvek šansa ista da uspeš i da propadneš u NN slučaju, ali ako mu se ti pristupiš kao neko ko je iskusniji, ko je pametniji, ko se ne obezhrabruje kad ne ide teško. Mi živimo u svetu ljudi izobilja, svima je sve dostupno, bioskopi, ljudi, kontakti, resursi, novci. Uspeće oni koji uspiju da se fokusiraju, a to je svima dostupno, i uspeće oni koji neće odustati kad je teško. Znači, ako je do bankrota, bankrotiraj, odmori se, kreni dalje. Jeste, teško je. It means learn to rest. Nauči da se odmoriš, a ne da odustaneš. Znači, nauči odmaranje, a ne odustajanje. Ako je projekat težak, napiši bolji biznis plan. Ja ljude volim da prestrašim, ali to je samo da bi te spremio. Jel me razumeš? Spremi se na bolje, spremi se više, više radi. Jeste teško, preduzetništvo, to je jedan krvav posao. Mislim, vi Amerikanci to i bolje znate. Ovde kod nas ljudi uglavnom kukaju, nemam para da pokrenem biznis, oni misle to je do para. Ali para ima više nego nas. Ja sam redak. Ti si redak. Novčana masa M1 i M0 povećana za 55% od COVID-a do zadnje 3 godine. Broj ljudi na planeti porastao 2%. Broj preduzetnika se čak i smanjio. Znači, sve ovo što mi pričamo, u NN slučaju, ono vredi više zbog te novčane mase koja je mnogo veća. Znači, ja sam redak, tvoj mindset je redak, tvoja radna navika da dođeš, kad si sletao, jutro su 6, ja kažem ženi, evo još jedan fanatik, moram da ga ispoštujem, idem s njim u 2, odnosno u 8 po njurškom vremenu da se nađem. Napuštam obaveze, moj sat je isto skup, za srpske prilike, hoću da kažem, ali došao sam da ispoštujem brata po krvi, po misiji, po viziji, po ideji. Takvi ljudi vrede mnogo više od para. Pare mogu da ti dođu sad za 2, 14 ili 12 godina. Šta te briga kad ćeš da budeš milioner, ako već sad normalno živiš da imaš. Imaš jedno dete, juriš drugo i tako dalje. To je moje mišljenje. Slažem se. U Americi je, naučio sam jednu stvar, a to je da, recimo, moj klijent je meni pričao, i dečko je Albanac, u financijama je, i on meni kaže, Aleksandra, ovako, znači, bilo koji biznis da imaš, dođi kod meni i reci mi, koliko je taj biznis dobar? A ja ću to, možda ako ja ne znam, imam par ljudi koji će mi reći da je dobar. Novac nikada nije problem. Absolutno. Nikada. Nikada znači, nije problem. Naćemo novac danas, popodne. Ali trebamo da vidimo šta stoji iza toga, koji je biznis plan, koje su resursi, šta će da se desi, kako je tržište, i oni to sve ispitaju, naravno. Znači, novac, ljudima treba da se kaže, ljudi, novac nije problem. Novca ima više nego što može da se oplode. Evo, u Americi ti imaš te ETF fondove, imaš separated managed account, imaš mutual funds. Znači, to sve skupa ima 7 trilijona, 15, 25, ja sam izračunao oko 500.000 dolara po glavi stanovnika Amerika ima u uloženom, a ne plasiranom novcu u realne sektore. To je po nekim fondovima koji imaju te male zarade. Znači, to je preduzetnički novac, to je zvanični podatak, to mislim može se nađe. Taj novac vapi za projektima, za investicijama, ali ima ljudi kaže, hoću da radim aplikacije, daj mi 100.000 evra. Ok, koja, šta, gde? On kad vidi da ti nemaš pojma, on kaže, neću ti dam. A ti kažeš, nema para. Pa nije tačno, para nema za tebe. Drugo, ako ti ne možeš, prvo, uspešne ljude i uspešne projekte, pa njih novac juri. Tebe zovu iz banke da ti daju kredit kad vide koliko dobit imaš. Jel ti to poznato u Americi? Tebe zovu da ti kupe tvoj biznis, da ti ukupe udele, deo, da te dokapitalizuju, da ti uzmu tvoj share, piece of part of business. Ako si uspešan biznis. Znači, pare će tebe da jure ako se ti fokusiraš da izgradiš uspešan biznis. Uspešan biznis nije samo biznis od 1000 zaposlenih. Uspešan biznis je i 2 trafike koje imaju promet, ne znam, 50.000 eura na tom mestu dnevno. To je ekstremno uspešan biznis i taj biznis se u Americi, u Njujorku, prodaje za 50 puta EBITDA. Znači, ako imaš trafiku koja prodaje 5.000 dolara, stopom možda 2,5 miliona eura možeš da uzmeš za tve. A znaš koliko se prodaje mesto njujorskog taksiste? Preko 1.200.000. I sad ti kaže nekom Srbinu koliko košta da ti ja platim da vozim taksi za tebe ovde u Čumiću,
On kaže, pa ja, ne zna da neko, on kaže, obično ja plaćam da bi vozio. A u Njujorku, ako hoćeš da budeš njujorski taksista, mora platiš 1,2 miliona dolara taksisti da ti da onu tablicu, ti znaš to tamo kako yes. funkcioniše i to je, ja znam što je to uigran biznis, napravljen da funkcioniše, ljudi se voze taksijem, ulice su prometne, taksiji voze tri smene, imaš one noćne garaže, ti to je bolje, sam ispratio sam ja, kao biznis sam to gledao. Fenomenalno. Znači svaki biznis, ja svoj biznis isto mogu da prodam po EBITDA, po prometu, po salesu, po profitu. Nikad mi fokus nije bio novac, fokus mi je bila vrednost. Znači savjet za svakog biznismena je set, skills, znanje, specifičnost, autentičnost, to je ono šta si ti i kakvu vrednost daješ kupcu, državi, trgovcu, nekome, šta, čime se vać sve baviš. Ako imaš meč ta dva, ljudi razgrabit će se za tebe. Kao kad si dobar fudbaler, pa mislim, on, njega svi zovu, onda on biduje cenu za koliko se prodaje. Znate, kao ja sam fudbaler, niko me ne zove. E pa onda nisi dobar fudbaler. Ili nisi uopšte fudbaler možda. Kako si ti imao, kakva je tvoja strategija bila u tvom military shopu kao lidera? Da. To je zanimljivo da kažem, nisi mnogo pričao o tome, zanima me kakav je tvoj pristup bio i da. Tvoja filozofija. Pa je ovako, ja sam ovako malo bahat tip ličnosti, ja sam i najstarije dete i sad imam troje dece, onda sam uvijek mi nekako zapadala ta vruća liderska pozicija. Ja sam se celog života borio sa nekima, okotimo, svađao, preuzimo odgovornost, bukvalno od kad sam živ. To mi vjerojatno dalo neku prednost. Također nisam neki tip koji uvažava neke soft skillove, to nikad u to nisam verovao, to mi neko ovako, mnogo feministički, ženski bilo, kao sad, ja moram da te fasciniram, da ću ja da se bavim soft skillom. Ja to nisam radio. Treća stvar koja je meni pomogla da se izgradim kao uspešan lider, menadžer u svom malom, srednjem biznisu, Bože zdravlja, pa će biti jednom dana na berzi, kod tebe u Americi, jeste ta stavka što smo mi ovde, Srbija kao ambijent, znaš, mi nemamo ni kapitalizam 100 godina, mi nemamo ni velike mega banke, mi dosta toga nemamo. Mi nemamo firme gde ima 5, 10, 20 hiljada zaposlenih. Ima nekih državnih sistema, privatnih gotovo i da nema. A soft skill se upravo razvija u mirnoj vodi, u velikom okeanu, gde mora da bude suportiv. Mi smo ti uglavnom kao ratna hirurgija ovde gde vodimo biznis. Tu uopšte nije bitno, kako sam ti rekao već, da li sam ti rekao i koliko brzo i da li si me razumeo. I onda smo mi i ja lično, ja sam razvio gomilu nekih hard skillsova, nekih osobina koje su ovako malo imanentne i autentične, možda samo za mene, a i military shop je biznis takav, gde mi okupljamo ljude koji to trpe i koji to ne razumeju, dok god imamo dobre namere, otvorene namere. A ja samo takve imam. Takođe ovde, znači, ambijent nije, vi sa soft skillom ovde ništa ne možete da uradite u menadžmentu. Postoje, na primjer, strane banke i strane firme, filijale, pa kao oni imaju kao soft menadžere, ali oni su samo prepisali ono što rade na tržištu gde rade 150 godina. Imaš osiguranja, Bečka, postoje 300 godina u Beču i banke pa došli ovde i kažu sad oni neguju ljudske odnose, relacije. E, pa za 300 godina vjerojatno ću i ja to da uvedem. Znaš, ali u formiranju biznisa, a mi smo ovde T0 faza, chapter 0, nema sa soft skillom. Znači, kod mene je sve hard skill. Prosto niste u istim sistemima. Ja potpisujem, kogod ovde pokrene biznis sa soft skillom, on maksimum gde će da dogura, to je freelancer će da bude. Primetio sam to. Znači, neće imati zaposlene, neće imati ljude. Ti danas pustiš ljude da rade, ako ih ne gledaš, oni već kradu vreme. To se svima dešava, ljudi. Ja stalno gledam te ljude, jel me shvatate? Vi, to ti ono na fakultetu, okreneš glavu, svi počinju da prepisuju. Znači, dogod je to tako, ti ne možeš da soft skill da ideš, moraš da imaš represiju, kaznu, primer, nagrađivanje, mora malo drugačije, jer ambijent je drugačiji. Kad se promeni ambijent, evo ja ću prvi soft skill da uvedem. Navedi mi neki primer kada je u pitanju soft skill, da kažemo ljudima koji zapravo možda i ne znaju ništa o tome. Kako? Sa Balkancima siguran sam da taj soft skill neće. Pa ne ide, zato što ovde mi kao ljudi u biti soft skill, mi to ne vrednujemo kao vrednost. Ti kad kreneš soft, on hoće da te preskoči. On misli, ja kad pričam sporo, sagovornik misli da je pametniji od mene. Jel me razumeš? Ne. Ja kad mu kažem, izvini, jel možda mi napišeš ovde šta ti želiš od našeg biznisa? On odmah misli da ga ja lažem. Jel me shvataš? Ja kad mu kažem, slušaj, mi smo partneri u biznisu, on odmah misli koliko je moje. A radnik je. Dogod je to tako, znači on nevrednuje moju pažnju, znači on bisere te nevrednuje. Melos je takav, razumete? Gomila sportova se ovdje nije uopšte razvijela, mi to ni ne smatramo da su sportovi.
Me razumete? Mi smo takvi. Moje lično iskustvo, ne od prošle godine, od skoro dve decenije, ukazuje kad god spustiš gard prema okruženju, ono naskače na tebe, hoće da ti otkine ruku, kao kad pištaš poresku, jel treba da platim ovaj porez? Oni će uvek reći da. Nema drugog trika, ja sam to i testirao. Ali ako kreneš na drugi način, onda oni kažu ček da vidimo paragraf ili te preporuče na ministarstvo, pa se tamo raspite. E, na mikroplanu, u kolektivu, ja kad god bih hteo čoveku da poboljšam njegovu mogućnost da mu bude bolje na radnom mestu, možda da manje radi, da ima, ne znam, možda lepše okruženje, da ima dužu pauzu, on misli odmah šta još nešto tu, hoće i više, hoće da me prevesla, hoće da me preskoči, i biznisi i drugi su takvi i konkurencija je takva. Prosto, narativ je drugačiji. Razumete, kao kad ste u džungli, vama trebaju zubi, kandže, bicepsi, tricepsi, kvadricepsi, gluteusi, ne možeš da kažeš, znaš šta, ja sam u džungli, I know how to allocate capital. Poješćete čoveče. I najčešće se to i desi. Što se tiče te neke finansijske edukacije za normalne ljude koji nisu išli u ekonomskim školama, fakultetima i tako dalje, šta bi ti predložio, pored ovoga što si rekao za S&P 500, što smo rekli da je to najlakše, da je to na long term, da je na dugoročno ulaganje, to je super. Šta ti misliš da bi neki normalan čovek što se tiče neke finansijske edukacije trebao da ima, i kako da to neko ko zapravo nikad nije imao nešto je radio, ali želi sad nešto da nauči u biznisu, šta bi ti predložio da ljudi od starta krenu da možda čitaju ili ne znam? Pa evo, ako fokusirat ću se sada ne na biznis, nego na finansijsku edukaciju. Da. Okay. Mi ovde u Beogradu imamo 7-8 tih lanaca knjižara, ja sam ih sve obišao, bukvalno ako hoćeš finansijski da se edukuješ, to nije kao da ti zapalim cigaru, pa kao ti si sad edukuo. To je proces. I on traje godinama, mesecima, dve godine. Ti moraš bukvalno da pročitaš sve knjige na srpskom koje su dostupne iz finansija u svim tim knjižarima. Ja sam popisao, to je ne više od 100 knjiga. Pola su onako kao malo, a pola su malo hardcore. Uzmi na ekonomskom fakultetu, vidiš šta ima iz financija na tim brokerskim, analitičkim, bankarskim smerovima, tu ti još 5-6 knjiga, sve moraš da pročitaš. Znači, on mora da ima bazu iz knjiga. Jasno. Druga stvar, on mora da, kad to savlada, onda će on imati znanje kako se analiziraju izveštaj kompanija sa berze. Šta je bilans stanja, bilans uspeha, izveštaj sa novčanim tokovima, šta znači zalihe tolike, margina, profit, neto, bruto i neto, zarada na uslugama, prosečne plate, pa što su veće, dobit je manja. Mislim, ne znam da li znaš. Znači, sad šta je čiji interes, to je personalno, ti kao ulagač, ti to moraš da znaš. Znači, morao bi bar jedno 100 kompanija svako da izanalizira sa berze, bilo srpske, američke, engleske, nemačke, nije bitno, da čita te bilanse stanja, te AOP-e, da vidi te pozicije, da bude familijaran s njima. Dalje, korisno je da se isprate svih podcasti koji govore o tome, teme i dodatna literatura. Kad sve to savlada, onda bi trebao da napada američke autore, knjige. Ja bih preporučio knjigu od Warrena Buffetta, Intelligent Investor, koja je advanced level i dosta. Ja sam je čitao 8 puta, ne znam da znaš. Ljudi se smeju, ali stvarno sam je čitao 8 puta, a ne zato što je nisam razumeo na drugo čitanje, nego jednostavno toliko je korisna, toliko može da se podvlači, toliko je prudent, toliko je konzervativ, toliko bitnih stvari ističe, i ona ti pomaže kako da ideš dalje kad savladaš sve ovo što sam ti rekao. Jel me razumete? Znači, dao bi savjet svakome da se bavi finansijama, ali prvo da ih izuči. Kad to sve savlada, onda se on u mojoj glavi kvalifikuje da krene da ulaže samostalno. Da kaže, neću da idem u fond, neću da jurim brokera, savjetnika, već ja kao već sad malo nešto znam. I korisno je da ima, da kažem, i neki svoj biznis. Sad, ja sam dobar ulagač, odnosno bavim se ulaganjem, jer ja znam kako biznis funkcioniše. Ne samo moj, ja znam tvoj biznis kako funkcioniše. Ako mi daš podatke, ja znam kad uđem u prodavnicu, restoran, kafić, da li su na dobitku i gubitku. Ja znam marže, znam lokale, koliko vidim da li kradu, šta, koliko je ljudi, koliko ima konobara po gostima. Ja znam dugi rok ako je to pije vodu ili ne pije vodu. Samo mi kaži kolika ti je marža na robi, ja ću ti reći gde ćeš ti biti za 3 godine. Samo mi maržu reci. Da li je 20, 15, 30, 40%. Drugo pitanje je koliki ti je obrt. I ja već znam šta se s tobom dešava. E, ja kad to znam, ja onda kad uzem Adidas, Nike ili Lululemon kompaniju ili Under Armour američki, ja drugačije gledam te bilanse, znate. Prosto drugačije gledam. Tako da, kroz iskustvo dolazite do tog nekog znanja. Warren Buffett i dan danas, on ima skoro 100 godina, on i dan danas čita knjige, čita izveštaje o finansijama, čita tu neku analitiku i nadograđuje se, stalno iz nekog novog ugla dobija. Znači, finansijsko znanje,
ex katedra, ex libri, iz knjiga, ono je dugoročan proces. Znači, isto je ovde poenta da ti kažem, u dugom roku ćeš stići do tog znanja, a ne kao ovo ako savladaš, ti znaš. Ovo ako savladaš, ti znaš to, ali to nije sve. Ima mnogo. Jel me razumete? To je moj neki predlog. Slažem se, veoma interesantno. Da li bi ti ubacio tu finansijsku edukaciju u školama? Možda, ne, naravno, na tom nivou, ali nešto malo, pošto ništa od toga nemamo. Apsolutno. Apsolutno, što se škola tiče, naše škole imaju taj Bismarckov kindergartenski. Bismarck je jedan vladar Nemačke koji nisu znali kako da organizuju, zato je kindergarten obdanište i na engleskom, jer je to von Bismarck smislio da bi kontrolisao naciju i da bi im dao neku bazičnu informaciju kako to da oni, kad već nismo u ratu, šta rade svi ovi ljudi u miru. I onda je dao neki basic level bez gomile stvari. I onda se taj Bismarckov model sada svuda nadograđuje. E sada, vi imate proficiency business obrazovanje i finance na masterima, PhD-ima, na fakultetima, na bachelorima. Ali da se vratim u srednju i osnovnu školu. Na osnovnu, posebno bitno. U imućnim porodicama, u svim zemljama, roditelji sami uče o novcu svoju decu. Od onoga kako mažu kajmak, pa kaže smanji. Što on njemu kao smanji ti kajmak, mnogo si namazao? Što? Pa to je 5-6 evra. Ma on ako izgubi meru, on će da kupi vozila i mašine koje mu ne trebaju. On će podeliti bonuse koje nije morao da. On će zaposliti 100 ljudi više na 500 koji mu ne trebaju. Znači, on ga u biti ga kontroliše, on mu meru gađa, jel me razumete? Znači, ozbiljne porodice unutar svojih nukleusa ugrađuju to u svoju decu. Jer oni znaju da s parama rešavate sve finansijske probleme i imate ogroman potencijal da pomažete okruženju i lepo da se osjećate i tako dalje i tako dalje. Znači, ubaciti u škole, da, sigurno, na nivou nekog biznis bukvara, na nivou nekih malih informacija. A također bi apelovao da treba objasniti toj deci, ovde je kod nas to malo stigmatizovano i kod odrasle populacije, kaže strpo pare u džep, šta samo na pare misli. Znači, ljudi misle kao da su pare, ono nekom par, kao kako si glup, juriš pare, kao ima nešto drugo. Znači, niko ne kapira da ti s parama rešavaš bolesne ljude, stare ljude, mlade ljude, pomažeš sebi. Objasnili bi deci, na primjer, zašto je uopšte uspeh bitan. Ti deci u školi, ako objasniš zašto je finansijski uspeh bitan na ovaj način, ti kad uspeš, ti si iza sebe zaposlio 10 ljudi, prehranio porodicu i dao primer još petorici koji gledaju, a praviš srećno društvo. Ti njemu kad objasniš da priča o parama uopšte nije o parama, već priča o uspehu i o liderstvu i o motivaciji drugih koji prate taj primer, to je suština o uspehu i o novcu. Mladi ljudi se danas gnušaju para jer svi misle kao para kupuje nešto, prodaje nešto. Para je moralno neutralna. Parama je svejedno kod koga su. Jel me razumete? One su kao vazduh, kao internet, kao struja. Nemaju svoje mišljenje, stav. One idu tamo gde im je najkomotnije, ko najbolju ideju ima, ko ima najbolji projekat. E sada, da spustimo na osnovnu školu. Ja neću da pametujem, reći ovo iz ministarstva, kao, znaš, još jedan pametnjaković, kao idi pa uradi. Ne, nije mi to savjet. Samo gledam kako bi to bilo iz mog ugla. Znači, morao bi da ima neki možda neobavezan predmet gde bi oni učili šta je budžet Republike, šta je tatina i mamina plata, koliko košta stanovanje, šta je porez na stan, šta je struja koja se plaća, zašto su poskupile cene gasa. Meni sin kaže da mi 20, 30, 200 dinara, ja mu kažem, čekaj, ovo ti je 10 puta veće od ovoga. Ma neka čokolada 200 dinara, ja mu kažem, a sine, to je 4 hleba. Znaš, on mora da skapira da to jedno košta 4 hleba. Hoću da mu stavim to u relaciju i onda kući kad jedem, on pola kriške pojede. Znaš, mora da shvati koliko šta vredno je. Onda on mora da zna koliko tata i mama rade za koliko. Jel me razumete? On mora da shvati uzročno-posledičnu vezu tog novca, rada i odricanja. Jel me razumete? Ima ljudi koji su stalno s decom, ali oni su najčešće bez posla, besposleni ili malo zarađuju. Znate, treba i to deci objasniti. Nije ni to uvek prijatno. A susrećemo se. Evo, ti čekaš drugo dete, pa ti sebi ćeš povećati radne sate u situaciji kad si deci najpotrebniji, jel tako? Da. Ali to je život. Ti ako nećeš, ti postani freon, pa pusti druge da žive. Jel me shvataš? U školama bi učiteljice i nastavnici morali da pričaju kolike su plate, šta novac kupuje, šta on pomaže, šta se s njim može, kako lečimo bolesne sa novcem, šta mala deca mogu da rade pa da zarade. Da li da idu da usisavaju kući kod sebe, da idu u prodavnicu pa ih mi kao častimo 20 dinara. Moj sin Arsen, on ima 8 godina, on sad piše knjigu, tek je krenuo drugi razred,
Financije za decu. I napisao jedno 15-ak poglavlja od 50-60. Ima znači praktični savjet od Arsena Antića za decu i ilustracija kako on to nacrtao, kako to rade. Pa kako on zamišlja zaradu, rad, kamatu, šta je poštenje, šta je dobra zarada, pomaganje, oporezivanje i tako dalje. Mislim da takvih stvari generalno više treba. To bi pomoglo deci u školama da ne budu stigmatizovani oni koji žele novac, oni koji žele da uspeju. Neka društva su više suportivna za uspeh, neka manje. Hajde da mi budemo najsuportivniji. Ja sam čak čitao da su ljudi, da ljudi postaju čak i uspešniji u svom poslu nakon što dobiju decu, bez obzira što imaju i manje, da kažem, vremena i umorniji su i sve ostalo. Da li ti veruješ, da li si se ti možda promenio kada uporediš Nemanju pre roditeljstva i nakon toga? I šta su to ključni faktori za koje ti misliš da su drugačiji sada nego ranije? Pa evo, u mom slučaju drastično sam smanjio rizike i rizična ponašanja. Znači i lično, nema više brze vožnje, voze se najbolje gume, vozi se bezbedan auto, nema više ja volim, bezbednost je na prvom smislu. Ne samo u automobilu, nego i na skijanju i u moru. Nema rizičnih sportova, ne vozim helikopter, ne izlažem se nekom high cliffingu i tako dalje. Gomilu nekih stvari koje bi ja možda voleo u outdooru, ja više ne praktikujem. Jel me razumete? Glupo je da se bavim nekim zanimanjem gde neće da me osigura polisa osiguranja. Imamo polise osiguranja zbog dece. To nije zato što ja ne verujem u njih. To je hit by the bus, kako vi kažete tamo. To je just in case. Jel me razumete? Onda deca ti daju veći motiv. Znači, ja sad više ne razmišljam kako da zaradim 1.000 evra. To je za single. Ja sad moram da zaradim 2.500 evra da bi nas petoro moglo da živi normalno. Basic life, 5 ljudi, 2.500 evra. Ali onda ja razmišljam više, trudim se više. Mogu da otrpim više kad je teško, kad je kiša, kad te ne vole, ne slušaju, kad te gaze. Kad imaš i neke lične probleme, ljudi smo svi, neki se zaplaču, neki se zamore, neki su nervozni, ali jednostavno deca ti daju taj veliki boost i veliki, izuzetno su suportivna u dugom roku. Kratkoročno tu i tamo su stvarno distrakcija, bilo emotivno, bilo utroškovno, bilo što ne možeš da spavaš, što te bude i tako dalje. Ako gledaš dugoročno, onda su suportivni, pogotovo ako i oni dele te vrednosti ili im bar usadiš te vrednosti. Znači, ja sam se promenio tako što vrednujem svoje vreme sada više. Ja tačno znam koliko zarađujem po satu i nema razloga da se viđam negde ako to nije neka prilika za zaradu ili ako to nisu moja deca ili ako nije porodica. Ovi singlovi, oni verovatno su lovci drugih love njihovo vreme, a to znači love njihove živote. Vi da biste uspeli, vi morate da se fokusirate. Tako da ako imaš porodicu, kao ti i ja, dvoje, troje dece, na primjer, vrlo uskoro, i biznis, ti si na najboljem putu da uspeš. Znači, porodični ljudi, ja mislim da nema skoro niko ko je bez porodice da je uspešan. Prosto to ne može. Tebe poroci okupiraju ako nemaš decu. Ti ideš u kazino, pušači, procent pušača mnogo veći u single people, ili me razumete? Ti jednostavno, šta god da radiš u svom životu, ti hoćeš, kad tvoj sin izgovori tvoje ime, da to znači nešto. Ali ne samo da, da te prepoznaju po imenu, već da on kaže da, moj tata ustaje, šeta, moj tata čita ili moj tata, ne znam, putuje ili pliva. Znači, on će to na tebi da vidi. Neće on da radi šta mu ti kažeš, već šta on vidi. Znači, ja moram da vodim računa i šta jedem i kako se ophodim prema ljudima. A inače, ja to ne bi radio da sam single. Ja bi se ponašao onako baš kakav jesam. Bio bi completely rough, tough and authentic. Ovako sam još bolja modifikovana verzija toga jer dajem primer onima koji te gledaju iza. A kad imaš decu, dobra stvar je što one 33 godine za milionera, to taman kad ti dete napuni 33, je to, me razumete? I on će tad već da ima neku imovinu koju si mu ti pomogao i dao si mu pelcer da on radi dalje. Kapitalizam je tako nastao jer se on nasleđuje i svi dugoročne projekte gledaju. Suština dugoročnog projekta je što on ima najveću šansu da uspe. Problem, čim skratiš rok, rizik eksponencijalno raste. I to niko ne razume. Jel me razumete? Vi ako imate dugoročnu metu, mala šansa ako ste trezveni, racionalni i da se trudite, možete da to propadnete. Znači, deca vam pomažu da dugoročno gledate i svoj razvoj, i biznis razvoj, i plasiranje novca, i rizike, i zarade. Jel me razumete? Ako gledaš samo sebe, to nisi dovoljan. Jednostavno, ne možeš da izvučeš svoj maksimalni kapacitet ako nemaš porodicu i decu. Prosto ne možeš da izvučeš, to je Bog je tako rekao, priroda je tako rekla. Svi ljudi koji su uspešni, a singlovi, bili bi mnogo uspešniji da imaju porodicu. Jednostavno, to je motiv koji oni ne mogu nigde drugde da nađu. Neovisno koliko se trude. Jel me razumete? To vam je božanski štapić.
Pored toga, mislim da i stres igra veliku ulogu. Stres koji prolaziš kao otac, bez obzira na bilo šta, svi prolazimo kroz to. Kažu da taj stres se kasnije, kada se desi u poslu, to je ono što si malo pre napomenuo, ta mogućnost da se prođe kroz taj stres da bi se uspelo. Kažu da mnogo znači iz porodice kada bukvalno prolaziš kroz taj stres dok su deca mala, da kasnije i u toku nekog svog poslovnog puta zapravo dođeš i prolaziš kroz taj stres mnogo lakše nego što bi prošao bez porodice i bez dece da nisi prolazio kroz taj stres. Se slažeš? Da, apsolutno. Stres koji doživiš kući sa decom pravi od tebe onu galapagosku kornjaču ili belu ajkolu. Praktično ti postoješ kroz vreme rezistentan na stres. Ima taj koeficijent inteligencije, AQ se zove, AQ, znači adaptability quotient se zove, novi je. I on znači stresom, sve si bolji u stresu što mu se više izlažeš. Da. Znaš, tako da ovi ljudi koji su singlovi, koji žive komotno kući sami, oni su pošteđeni treninga tog tipa. S druge strane, meni je to posebno korisno jer ja mogu gomilu soft skillova, odnosno i moram, jer ja decom ne mogu da upravljam to-do listom. Znaš, prosto moraš da im pristupiš, moraš da imaš touch, moraš emociju, moraš passion, a baš to nam nedostaje u biznisu, jel me razumete, i u nekom ličnom razvoju, tako da se to savršeno miksuje jedno s drugim. Čovjek koji nije izložen stresu, on ne može da uspe, jer je atmosfera je stresna, gasovi su stresni, karbon je stresan, ljudi su stresni, toksični, neki su previše asertivni kao ja, pa guše, neki ćute, pa usisavaju energiju, ali jedno od drugo je stres. Smejanje je stres, plakanje je stres. Znači, to te jača. Ti kad imaš decu, ti ne odustaješ od stresa koji ti oni daju. A ja znam gomilu ljudi koji su dali otkaz, što si dao, pa znaš, stresno je. Stresan šef, stresna subota, stresan kupac, sve je stres. Što si radi u call centru, stresno je. Radi u back office-u, dosadno je, izložen sam stresu. Ide kod psihologa, skočio mu šećer. Čega je bre tebi skočio šećer, bre, radiš bre obradu kredita? Šta se ti stresiraš? Ja sam pod stresom, razumeš? E, te stvari ćeš ti kroz stres, taj mali sa porodicom, da se osnažiš. Meni je, na primjer, često komotniji u biznisu nego kući. S aspekta te dinamike. Mislim, ja živim u stanu od 66 kvadrata, taman za nas petoro, sudaramo se, gužva. Ali ti se osnažeš i ja sad kad dođem u firmu od 100 kvadrata moju, meni je to super tamo. Znači, ja to nosim. A možda da sam single, to ne bi bilo tako. Možda bi ja odustao baš zbog stresa. I znam gomilu nekih koji su odustali. Tako da porodica je dobra jer ti izlaže tom stresu, a dobra je i kao podrška planovima, ciljevima, jer koji je tvoj cap? What's your cap? Koji je tvoj maksimum? Ja kad sam bio mali, ja sam hteo da zaradim kao milion. Međutim, sad sam dodao par nula, jel me razumeš? Delom i zbog dece. A bio bi mi taj milion dovoljan, ma 1000 evra mi je dovoljno, nego u onom smislu šta ja mogu, ja sam to sad promenio samo zbog njih. Ali ne zbog njih da bih ja to ostavio, već da bih im dao primjer šta je moguće. Znači, tebi deca da, ti možeš sve da daš u humanitarne svrhe, crkvi, jel me razumeš? Hoću da kažem, I want to help them to unlock their capacity and to scale it up. Jel me razumeš? Zato ti deca trebaju. To je bar moj slučaj i slučaj ljudi koji su porodični, a koje i ja znam. Ovi biznismeni, to su sve porodični ljudi. Ne kažem da smo mi najbolji roditelji, najbolji supružnici, ali generalno nekako se ispostavilo da jedno drugo gura. Ako je već tako, prihvati tu igru. Slažem se, juče smo čekali u redu i sad gledam, moj sin malo bolestan i jedno 300 ljudi ispred nas. I sad si me baš podsjetio, ovo je interesantno. I ja sad u tom trenutku pogledam u džep i setim se da imam onaj priority pass, kako se na srpskom kaže, da možeš da prođeš. Ali to sam vidio tek nakon 10-15 minuta čekanja i vidim da sad, da bi izašli iz tog reda, moramo da, to je JFK, gužva ogromna, i sad imaš jedno 150 ljudi ispred nas i moj sin sedi, tu imali smo i psa s nama, to je bilo sinoć. I on meni kaže, ja više ne mogu da čekam. I ja u tom trenutku kažem, sine, slušaj, sada, on je 3 godine, mi sada vežbamo strpljenje. Čekaj, on tebi rekao ili ti njemu? On meni kaže, ne mogu da čekam više, ovo je nenormalno. Ja mu kažem, sine, slušaj, u tom trenutku ja polazim sa priority pass i vraćam ga u džep. Jer mi palo na pamet nešto. Kažemo, sine, slušaj, mi sada vežbamo strpljenje. Da. Strpljenje koje će nam biti potrebno mnogo u životu. Uspeh je trudnoća. Bukvalno. Znači, ne možeš, da bi iznao trudnoću, jedna žena mora da leži 9 meseci. Ne može 9 njih po mesec. To jeste, izvini, sad se vrati na sina. Da, i to je to. Mislim, bukvalno, on kaže, a šta je tata strpljenje? On i ne zna šta je. Kažem, strpljenje je to što mi sada čekamo ovde i
ne osjećamo se dobro, ali moramo da prođemo kroz taj period jer ćemo mnogo puta proći u životu i poslovno i uopšteno ovako da bi nešto postigli. Tako da, tako je. Meni on kaže, tata, ideš na posao ponovo. I to mi svaki dan pita. Znači, bravo, me pita, bravo. Tata, ili ti ideš na posao? Zato što žele da budem sa njim. I sad u početku sam se osjećao krivim, i to baš, dok nisam rekao sebi, slušaj, imaš dve opcije. Jedna opcija je da ti biraš da ti njemu daš primer i da mu obezbediš život kakav želiš da ima, ili da jednostavno sediš sa njim i da, to je ono što si malo pre rekao, mm-hmm. i stvarno se slažem sa tobom, tako da on je radi iz našeg primjera. Da li ti misliš da tvoj sin piše knjigu sada zato što... Što sam i ja napisao jednu, jel? Pa vrlo moguće, ali ni drugim tatama nije zabranjeno da krenu istim modelom. Znate, ovaj, sugestija, vaspitanje, coaching, mentorstvo, uzor, model, role model, to su odlične stvari. Svako od nas je video nekog uspešnog Michaela Jordana i rekao, od njega mi se ovo sviđa i ja ću taj znojnik da imam. Mislim, od njega su svi uzeli patike, a niko nije trening navike, ali hoću da kažem, možda sam mu ja dao ideju, ali čekaj, pa daj ti tvom sinu. Ti brane, jer ima zakon protiv toga. Ne. Jer kao sad ovaj uzeo ideju, pa je ti nemaš. Znači, tržište je ogromno i rastuće, a sigurno trebamo biti sugestivni, suportivni. Njemu to ide i on to voli. Da, možda ćerka druga, ona se bavi, na primjer, voli umetnost, likovno crtanje i ona ne bi to nikad radila. Ali ja bi nešto drugo s njom radio. Ajmo da crtamo, hajde da probamo ono, hajde da te galerije, hajde da vidimo umetnost, istorije umetnosti. Znaš, da bude skilled in a field u tome što voli. Da nađe svoj potencijal, da nađe šta je zanima, pričamo o deci, šta ih zanima i da mi kao roditelji da ih usmerimo, da ih ostrastimo i da ih podržimo. Ne totalno, već više kao svetionik, kao lučonoša. Ne kao sad ja da radim za njega ili ti za te svoje kad odrastu. Jel me razumete? Znači, više da im ostavimo uspeh u amanet, a ne materijalni uspeh. Ogroman broj američkih preduzetnika je iz pozicije deca milionera napravio, deca kao desetine miliona, napravio milijarde. Znači, Trump je jedan od njih, Bill Ackman je drugi od njih. Ima ih gomila koji su izuzetno imućnih familija, porodica, napravili još veće preduzetničke poduhvate. Ja u to verujem. I u tom smislu je potpuno svejedno da li si mu ostavio stan ili dva stana, ako je on još 15-20 zaradio. Jer me razumete? Čak i da si mu pomogao oko jedne knjige, ako će on još pet da napiše samostalno. To je uspeh po defaultu. To je ulaganje ideje, misli, vremena i najveći efekat je onaj koji mi niko ne broji, a to su ovi drugi što gledaju uspeh i kopiraju dobar role model. I to je za zdravo društvo je što još bolje ako ima više takvih ljudi. A dodao bi vezano za ova ulaganja, pitao si na početku, vidim ima tu negde sam vidio kao špekulacija, brza zarada i to. Znate kako se taj novac ponaša? Vi, na primjer, evo da kažemo dolar. Jedan dolar ako uložite danas na duplo, danas, pa sad duplo, pa duplo. Na 21 dan imaš milion dolara. Na 31 dan imaš milijardu. Znači, od dolara za 31 dan duplo imaš milijardu. Svi kao hoću. Čekaj, znaš koliki je rizik? Pa rizik ti je isti toliki. Duplo ti je kao crno-crveno. 50% je za duplo, a 50% je za nulu. To je ta rizična zarada. Jel me razumete? Ali niko to tako ne gleda. Ali ako nađeš tu malu stopu prirasta, 5, 6, 7, 8, 9% u dugom roku, ti si bre imperija. I taman je dobro da ti plasiranje novca bude sekundarno, da bude anksila tvom redovnom životu i biznisu, da ti ulažeš u fondove, u banke, u indekse koji postoje, a ti se baviš svojim poslom, razvijaš biznis. I što si bolji u svom biznisu, ti dobijaš skillsove kako da proceniš drugi biznis. Da. Pa onda za 5 godina ja više ne ulažem u ETF. Jer, znaš zašto? Pa zato što je samo 8%. Ja sad znam da identifikujem 11,5% zaradu. Pa znaš ti koliko je razlika 3,5-godišnje na 30 godina, možda bude 100 miliona evra, ovisno od početne investicije. Jel me razumeš? Mm-hmm. Znači, viš koliko je povezano sve jedno s drugim. Jeste. Imam pitanje vezano za ovo. Vrlo često čuo sam ovo možda više od 10 puta. Mm-hmm. Sede dva čoveka, uglavnom sa Balkana. To je ono što sam imao prilike. I sada pričaju o nekoj ideji za biznis. I to mi je interesantno, posebno nakon što sam, ne znam, 8 do 10 godina čitam o biznisu, čitam o tome i edukujem sebe koliko mogu. I onda čuješ priču, ja imam super ideju, ajde da krenemo ovo. Šta misliš, koliko ljudi u tom razgovoru zapravo znaju ceo proces i koliko zapravo takvih biznisa na kraju uspe. Čak i da se odluče emotivno zbog
mislim da ljudi sebe stavljaju emotivno odmah u taj proces. Hiperreaktora, da. Evo ovako, neko ko krene razgovor sa mnom, ja imam ideju, ja ga uopšte ne slušam više. Znači, kao prvo, za svaki projekat koji je uspeo, ideja vredi 1%, pare 9%, a 90% vredi sprovođenje ideje. Jel me razumete? A ideju svako ima. Znaš ti koliko je brza ljudska misao, koliko imamo neurona, neuronskih mreža. To je bre, to je, za sekundu smo na mesecu, na suncu, u drugoj. Znači, možda, misao je jako brza. Znači, broj ideja je neograničen. Uopšte nije fora, imam ideju. Čak nije ni fora u finansiranju ideje. Utvrdili smo da para ima više nego ideja. Fora je u sprovođenju. I taj Balkanac, taj tvoj moj zemljak, bilo da je iz Beograda, Niša, iz Sarajeva i Zagreba, iz Prištine, on kad dobije ideju, on se fokusira na ideju, ne kapirajući da svako ima ideju, a da je težina sprovođenje. A da bi sproveo tu ideju, tebi trebaju skills, setup, ljudi, navike, durability, rezistentnost, pažnja, ok, šta to rešava, pa onda cena ideje. Evo, zamisli sad, ova čaša košta 1000 evra. Ko će to kupi? Da li je marketabilno? Da li može da se proda? Da li može da... Kaže ovaj jedan filozof iz Amerike, šta piješ? Kaže, pijem samo ono što se pije više od 5000 godina. Kafa, vino i voda. Što se mene tiče, samo je to prošlo test vremena. Sve drugo su gluposti, kaže. Mislim, spreman sam da pijem i nešto drugo ako to civilizacija bude pila duže od 5000 godina. Znači, priča o ideji je priča o uspehu, ali neko ko ima taj narativ, ja imam ideju, on već kosmos promašio. Ali neko ko napravi dobar projekat, plan, ko kaže, ovo je me odbio, a čekaj, možda mi kažeš zašto nećeš da uložiš u moj projekat? Neozbiljan si. Ok, onda on ide, stavlja košlju, pa ide kod drugog, pa moj kaže, nabusici. Pa on mora da reši soft skill u prezentovanju ideje. Mnoge ideje su perfektne ideje, ali čovjek nije znao da ih prezentuje. Onda imaš ideje, ti mu posvetiš pažnju, on čovjek freelancer, ustaje u 12. Ljudi kao ja ustaju u 5, 6, 7, ti ako nisi u 8, ja te ne vrednujem kao čoveka. Ili me razumeš? Znači, možda ideja sjajna, ti si kao ličnost propao. Znači, možda propadneš kao ličnost, kao proizvod. Uglavnom nije do ideje, uglavnom je do, it's multivariate. Veliki broj naših ljudi proba sa jednom idejom. Ne nađe pare i kaže, sve je namešteno. Čovječe, ne može da ti uspe prva ideja. Kapiraš? Napravi 10 ideja, 100 ideja, 7 ideja. Obiđi 17 investitora, ne sa jednom idejom. Sa jednom sve, ali onda pravi drugu ideju. Ako ti ne nađeš pare za ideju, onda je do ideje. To ti je kao ona devojka, nemam dečka. Izvini, samo ti nemaš dečka. Ja, mi smo oženjeni. Kolega ima devojku. Jel me razumeš? Znači, ako nešto samo ti nemaš, znači, ali ja neću sad da kažem ad homine, taj što je smislio je loš. On samo treba da nastavi da smišlja ideje, projekte, planove, dok ne dođe u situaciju da se realizuje. Količina novca je sve veća. Prirodna težnja para je kao gravitacija, ona ulaze u projekte. Ali novac bira gde će da uloži, neće baš svuda. Znači, novac ima pravo da kaže hoću u ovu ideju ili neću u ovu. Znači, ja stalno mladim preduzetnicima govorim, krenite, vežbajte, pokrećite, nemam pare, kreni s uslugama, traži pare, napravi projekat, napravi biznis plan. Pa kaže, mislio sam da ovo uvozim i da ovo prodajem. Kaže mi, jel imaš plan prodaje, plan reklamiranja, TikTok, račune, ko će, kaže, naćemo neke ljude. Kaže mi, izvini, ne, ti, znači, već ne znaš, jel me razumete? Zamisli, ti dođeš sad na ovde na granicu i ovaj kaže, pasoš, a ti kažeš, izvinite, šta je pasoš? I jel on sad treba da nastavi razgovor s tobom? Kako? Imaš sad ove tankove tamo, TikTok, što uplaćuju kao bogataši, uplaćuju u projekte novih ljudi u Americi, Ray Dalio i ostali što se bave time. Znači, on tačno kaže, u redu, imate projekat. Koliko ste imali projekata iza sebe? Nijedan. Ok, ne želim da slušam. Onda ovaj sledeći. Imam projekat, koliko? Pa ja bih hteo 100.000 dolara. Ok, ja uložem milion ili preko. Sledeći. Ne zanima ga uopšte. Znači, nisu oni diskvalifikovani jer su loši. Već jednostavno moraš da nađeš gde ti je mesto, čoveče. Drugo, znači, tonalitet, izlaganje te ideje mora da se broji i tako dalje. Pitao si me kao, znaš, ono, da li veruješ u sebe, da li si samouveren. Druže, svi imamo padove i uspone i izađe na tržište, sramoćenje je ok, propadanje u biznisu je ok, bankroti su ok, pogotovo u početku te početne ideje, to je uglavnom radno intenzivno i misalno intenzivno, nije finansijski intenzivno. Neko ko ima 18-25 godina, koliko on para može da izgubi? Evo, koliko ti sada možeš da bankrotiraš? Nemoj mi reći, ali samo zamisli, imaš 30 godina, koliko možeš da izgubiš para ako sve izgubiš? Zamisli cifru. Da. A koliko možeš da izgubiš sa 50 godina?
Mnogo više. Ne želiš da čuješ moju cifru. Da. Jel me razumeš? E sad ti kad si početnički projekat, idi bre svake godine, gruni dve, tri ideje koje su ti propale, izvuci znanje, izvuci izgled, namaži se u smislu skillsovima i preporukama tvojim, da kažeš imam portfolio neuspelih ideja, pa taj čovjek vredi više od onoga koji ima samo jednu uspešnu ideju. Jel me shvataš? To ljudi moraju da znaju, taj preduzetnički duh, taj trials and errors, te pokušaje i pogreške, to cimanje da ti je neprijatno, to je sučeljavanje sa neizvesnošću. Razumeš? Ovaj podcast je zanimljiv jer mi nisi dao sva pitanja. Da. Jel me razumeš? Ja sad pričam spontano. Da sam imao teze, ja bi ti deklamovao kao speaker. Vremenska prognoza. Jel me razumete? Znači, dobra je ta spontanost. Ideje traže neizvesnost. Čovek koji uspe da hendluje neizvesnost, on je sposoban da zaradi više, jer novac, rizik i neizvesnost se jure. Znači, to je ta ista duša, samo je lice i naličje. Nije uopšte strašno da se propadne. Ja i dan danas imam neke pogrešne projekte, poduhvate u robi koja se ne prodaje, ali trudim se da naučim. Znate, bitno je da ti nije glupo i bitno je da razumeš tu igru. Nemanja, sada kad bi zamisli da ti se to desi, mislim, to je samo onako, to je samo zamisao, da ti čovjek sve, da ti neko sve oduzme. Znači da nemaš military shop, da si ono, bukvalno da ti neko kaže, slušaj, seliš se iz tog i tog razloga u Tunguziju. Recimo, inače, Tunguzija postoji, to je jedna oblast u centralnoj Rusiji, ovaj, da znaš. Da? Da, postoji, to je staro ime za tu oblast, Tunguzija. Sad nije važno gde, može biti i New York. Da li bi ti verovao u sebe isto? Ili misliš da bi malo, naravno, pretpostavljam da bi postavio strah, ali kako bi si ti osjećao? Pa evo, ja sam čak i vežbao taj scenarij nekoliko puta. 2024. Znači, sve mi oduzimaš, nemam ništa. Da, kao da nemaš ništa. Ne, nemam ništa. Evo, to je sad, imam modelo i to je sve što imam. Imam telefon, to je ko što svi imaju i znam jezik, ko što svi znaju. Imam papir i olovku. 2024. godina je godina preduzetništva za mene. Kamatne stope padaju, smiruju se sukobi u Donbasu, smiruju se sukobi u Palestini, korona je prošla, građani kupuju, hoće da potroše lovu, znači nikad, jedinstvena je prilika da bilo šta im plasiramo, jel me razumete? Digitalni mediji koji tom Nemanji daju preimućstvo nisu postojali kad je ovaj uspešni Nemanja postojao. TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Reelsovi, veštačka inteligencija koju ja nisam imao pre, meni sad od nule daje prednost da mnogo više skaliram. Evo, nemam ništa, ja ću opet sve da zaradim. Jel me razumeš? Dalje, engleski jezik koji je sada nobles oblige za biznis, za celu planetu, za umrežavanje, koji svi govorimo, manje, pa svi koji hoće da uspeju, mogu da ga savladaju ili ga već govore. Znači, ja sa engleskim, ja sam Amerikanac, moj engleski možda i bolji od tvog, mislim, ali da, svakako da. Konverzacijski, jel me razumete? U svakom slučaju bi me razumeli i u banci, i u trafici, i u taksiju i tako dalje. Usluge preko e-maila, preko Gmaila, znači ja mogu da pravim biznis sa uslugama na kreaciji, na dizajnu, na konekcijama, na bajtovima, na klikovima, na share-u, na reach-u. Prilika je beskonačno. Taj Nemanja bi bio mnogo uspešniji nego ovaj, jer bi se koristio modernim ovim sredstvima, modernim skaliranjima. Znači ja to tako vidim. Uopšte se ne plašim propadanja, bankrota, propasti itd. itd. Jel me razumete? Apsolutno. To je moj stav. I to je sigurno tako. Divno, zato što osjećam istu stvar. Dugo nisam osjećao to, stavljao sam se istu u takvu poziciju i onda sam rekao sebi sad mogu da krenem od nule. Mogu da krenem od nule, mogu da budem bilo gde, može da me staviš. Yes. Mislim, znaš kako, ti kad odeš iz Srbije, iz Niša, tačnije, ja sam rođen u selu Lalinac, pored Niša, bukvalno 12 km. Kad odeš odatle u Niš, pa sam igrao fudbal ceo život i onda se preselim za New York, tamo me neko baci i ti onda shvatiš da ono, da jednostavno ako se tu snađeš, onda posle možeš da ideš gde god hoćeš i nosiš ono što sa sobom na čemu si radio, tako da se slažem se definitivno sa tim. Imam jedno pitanje vezano za investicije u nekretnine. Pričao si malo o tome, samo bih nekako želeo iz malo drugačijeg ugla. Mnogi naši ljudi, kada pričam o nekim investicijama i vrlo često čujem, sada više ne dajem svoje savete po pitanju toga, ljudi kažu kao, ma lako je njemu kupio 2-3 stana, sada od toga živi i tako dalje i tako dalje. Da li ti misliš da je to pametna investicija, posebno na Balkanu, ili smatraš da to možda i nije baš najpametnije? Pa ovako, zašto Balkanci to posebno ne razumeju? Prvo, oni nekretnine, biznis nekretninama razumeju da se to radi na crno. A ne razumeju da imate porez na apsolutna prava, porez na kapitalnu dobit, porez na imovinu, porez na rentu
i PPDG 5 poresku prijavu ako izdaješ mnogo stanova. Znači, ovih 5 poreza ne postoji Srbin koji zna, ako se bavi nekretninama. A svi su u obavezi zakonskoj, ako se baviš nekretninama, rentirani da ih plaćaš. Jel me razumeš? Pazi ti to. Znači, to samo kad bi im uračun, oni bi rekli, e pa ovo možda i nije baš toliko kako sam rekao. Druga stvar, niko ne razume da će mu možda stan biti neizdat, oštećen, da će imati podstanara kog neće moći da izbaci. Oni kažu, cena nekretnina raste. Pa raste sada kad si uzu zadnje 3 godine, kad su migranti došli, izbeglice i tako dalje iz Rusije, iz ko zna odakle. Jel me razumete? A niko ne računa ni one cene nekretnina u zabitima Makedonije, Bosne, Albanije, Srbije, pa i Sicilije, Južne Španije, gde je cena nula. Kuća za nulu samo da ideš da živiš tamo. To se čak i u Švajcarskoj dešava. Imaš gradove, mala mesta gde ti daju po 20.000 evra po detetu. Ako se, jel me razumete? A šta mislite zašto je to? Pa ne možeš da kažeš raste cena na Vračaru. Pa raste na Vračaru, ali Vračar je specifikum, to nije pravilo, to je aberacija, to nije skup. Jel me razumete? Znači prvo bi im pomogao da to setuju sve troškove i realnost. To bi, onda bi polovina njih rekla, e, ipak to nije tako. A čak recimo nek bude sve po njihovom. Evo, znači, nek ulažu u nekretnine, ali ulaganje nekretnine ne treba da se poredi sa neulaganjem, već ulaganje u nekretnine protiv ulaganja u nešto drugo. Jel me razumete? A tu ćete vidjeti koliko tih nekih drugih opcija ima na berzama, u indeksima, u fondovima, u bankama, u depozitima itd. itd. Treća stvar, znači, ljudi ne znaju da postoje druge opcije za ulaganje, pa ulažu u nekretnine. Jednostavno ne znaju. Prvo, ne znaju oporezivanje. Rade na crno, ne znaju za druge opcije, a koje su i sigurnije i profitabilnije. I treće, četvrto, ovde niko fundamentalno to ne gleda. Mi smo neto iseljenička zemlja. Znači, ovde se populacija smanjuje. To govore naši potpisi od 1991. godine. Zemlja koja se populacija smanjuje, znači real estate biznis u toj zemlji, on u dugom roku on mora se saldira sa brojem ljudi. Jel me razumete? Amerika je neto useljenička zemlja. Tamo broj populacija raste 24 miliona svake godine, kao i Kanada. Jel me razumete? Nije isto ulagati u nekretnine u neto useljeničkoj i neto iseljeničkoj zemlji. Evo, samo ta stavka, ja verujem da bi dosta ljude nekako... Znate, opredelila na drugačije. I špeti prst zašto se ovde tako bahato priča o tim nekretninama. Svi vide samo uspešne ove preduzetnike. A gde su oni što nisu mogli da prodaju stan? Gde su oni što su prodali stan ispod cene? Kaže, cena 5.000 evra. Dobro, jesi ga prodao? Pa nisam, kaže, već 2 godine. E, pa to ti kažem. Jesi čuo šta je efikasno tržište? Nemam pojma. Znači, svako ko nije prodao stan po nekoj ceni, on ga drži po toj ceni. U normalnoj zemlji se cena spušta i onda bi se imalo to konvertovanje te cene. Jel me razumete? Šesta stvar, finansijska dislekcija. Ljudi ulažu u ono što vide. Ti danas kad kupiš stan imaš kupoprodajni ugovor i stan vidiš. Mi volimo to da vidimo. Jel? U praksi u Americi ti ulažeš u neke rejtove. OHI, FRT, Realty Income, jel me razumeš? Kupiš akciju koja je digitalna i imaš share od nekretninskog fonda koji ima par stotina nekretnina na zapadnoj istočnoj obali koje se rentiraju i tebi ide 7, 8 ili 9% čak prosečna renta godišnja, odnosno dividenda, pošto se ti... Ali to je neto useljenička zemlja, to je tenant country, to su tamo svi plaćaju, tamo je izbacivanje stana veliko i tako dalje. I sad naši ljudi to uopšte ne percipiraju. Ja mislim da ovde na Balkanu najviše vole te nekretnine jer ih rade na crno, ne plaćaju poreze, ja imam rentijera, ja predajem to porez po odbitku, nisam sreo nikoga. Ovi u porez koji se krste, kaže, jedini si, kaže, niko ne predaje porez na rentu. Znaš, svi na crno izdaju rentu i kaže, izdam za 500 evra. Pa ako platiš porez, to je već za 400 evra. Da. Jer, a nije ni to jedini porez. Ako mnogo izdaješ, imaš još onaj porez za milionere, PPDG, 2R, porezka prijava, koja ti uzma još 10 ili 15% ako pređeš neku cifru od renti. O tome niko ni ne razmišlja čak, niko to ni nema u svojoj glavi, jel me razumete? A najveći problem je što mi ovde kao melos, naša finansijska pismenost u tom ulaganju u nekretninama je takva da to razumemo. I treba reći da država postiče nekretnine jer naplaćuje taj porez na imovinu od kog ne možeš da pobegneš praktično i onda to je suportiv na neki način i rešava se neki socijalni mir. Ali mimo toga, ovde nismo nešto se istakli kao plasmani. Eto, to je neko moje mišljenje. Zašto je to tako i nastalo? Da, u Njujorku, recimo, postoje ljudi koji su milioneri i dalje rentiraju stan. Znači, nemaju svoj stan, ne kupuju ga. Ne rentaju, da. Nemaju. Ja sam, baš me zanimalo zašto. Evo, ja ću ti objasniti. Ajde, reci. Znači, onda bi kupio stan u Njujorku, to košta, na primjer, dajem ti primjer, 1 milion evra. Na primjer, 1 milion dolara. I sad on kaže u redu, ja imam 1 milion dolara, ali uložit ću ih na S&P da zarađujem 8%. A renta mu je 5,5.
Jel me razumeš? I onda on kaže, šta će mi stan da imam amortizaciju, porez na imovinu, kad mu je zarada u indeksu i dividendi veća nego kumulativna od rente. I on, jel me razumeš? Znači, to su imućni ljudi, they're affluent individuals, but they're not landlords. Zato što su racionalni. Znači, on ima milion dolara. On kad bi kupio stan, ne bi imao dividende i ne bi plaćao rentu. Ovako je podstanar, recimo, kao podstanar plaća godišnje 5000 dolara rentu, a u dividendama ima 7000. Jel me shvataš? Uh-huh. I on je zbog te pozicije neto godišnje dobar 2 ili 20.000 dolara. Izvini, to je, a sad ako si imao nešto dodaš. Upravo si i imaš jedna stvar, recimo, ako ti kupuješ stan na Manhattanu, ako je blizu Central Parka, da. Ako imaš dormen, ako imaš bazen, ako imaš teretanu, ako imaš ovo, ako imaš ono, tvoje mesečno ulaganje samo na održavanje, da. Koje se, na maintenance, da. Da, bukvalno na mesečnom nivou može da ide i do, mislim, to je New York, može da bude i do 10.000, ali prosečni mesečno održavanje stane između 2 i 3-4 hiljade dolara samo održavanje. Da, ne renta, održavanje ono vezano što ti je tako. Znači, to ti je samo da platiš te ljude koji ti rade čišćenje bazena, koji ti iznose smeće. Da, ne samo koji, ljude, nego i materijalne troškove. Pogled na Central Park, da, ne znam, da, da. I tako dalje, tako dalje. To da ne pričamo o tome. Da, a plus radiš 14 sati i nisi tu. Da. Kao imam lep pogled, ali tu ni ne gledam. Znaš. E, baš to. Imao sam klijenta, jedan, on je komedijen, i on baš kaže skoro, kaže, plaćam 11.000 dolara mesečnu rentu, u ovom stanu sam bio ove godine 2,5 meseca. Mm-hmm. Eto, toliko je bio, za godinu dana je samo 2,5 meseca mm-hmm. bio u mm-hmm. svom stanu mm-hmm. i bukvalno, eto, postoje takvi primjeri, ali definitivno zato što ljudi, u Americi ti niko neće reći, znači ti ako se pričaš sa klijentom, nisu oni kao mi, neće on, ti tamo sad kažeš kupit ću stan, neće on da ti kaže, to ti je bez veze, nego će ti reći, super, znaš, odlično. Good for you. Da. Ali neće da kaže svoje mišljenje, što je interesantno. Da, da. Ima naravno ljudi koji su uspešni u tome, koji znaju znanje, grade i tako dalje, ali ja pričam o ovom našem plebisu koji misli da će to da reši njihove emotivne probleme i višak kilograma i manjak drugog znanja. Pa kao kupio sam treći stan. O, možda si mogu imaš akcije Coca-Cola, izvini. Mislim, ovde svako malo neki sukob počneš. Viš koliko je cena u Donbasu stana sada? Nula, brate. Bila 3000, sve nula. Da. Pa što misliš da to nešto ne može da što misliš da to tebe ne sleduje? Da. Pa to, od toga je samo New York bezbedan. Jel me razumeš? Od tih, a to svakih 15 godina se ovde desi. I to niko ne percipira. Jel me razumeš? Amortizaciju i ulaganje u stan niko ne percipira. Niko ne računa te investicione radove, krečenje, procurala gore kada na vertikali itd. Znaš, gomila, drugo raz, poreske osnovice može da bude opasan. Mi smo zemlja koja ima hronični deficit i spoljni dug. I Hrvatska, i Bosna, i Makedonija, i Srbija. Znači, država možda kaže, u redu povećavamo porez na imovinu da naplatimo za budžet od toga, od ovih što imaju. To su ovi upravo što imaju nekretnine i to te odmah te to čini manje isplativim. Znači, gomila tu nekih razloga ima. Eto, to je moje viđenje tih nekretnina. Mislim da postoje i drugi načini plasmana novca i da u tvom ukupnom portfelju nekretnine treba da budu deo. Znači, ne samo za njih da se vežeš, kao i zlato, deo. Znači, ne sve, deo neki. Ali okej. Okay. Ti si pristalica ulaganja u firme koji i daju dividende, je li tako? Tako je. Kaži nešto o tome za ljude koji te nisu čuli na nekim drugim podcastima. Mm-hmm. Vezano za to, mislim da je interesantno i mislim da je važno da ljudi znaju zašto to radiš. Pa evo ovako, Military Shop isplaćuje dividende, kao kupit ćete nekad naše akcije. Šta su dividende? Divide. Znači, to je deo profita, a zove se dividenda kad se isplaćuje. Znači, mi smo uzeli tu reč. Yes, it's from divide. It's derivative od divide, od deo. Podeliti se. Znači, dividenda je srazmeran deo profita koji je srazmeran tvom učešću u biznisu, u vlasništvu te firme. Mm-hmm. Zašto ja ulažem u firme koje imaju masne dividende ili koje daju dividende? Zato što su to pre svega profitabilni biznisi. Profitabilan biznis je onaj koji može da iznese krizu i koji pravi pare šta god da se desi globalno ili u toj zemlji. U Americi imate Dividends Kings i Dividends Aristocrats, to su kompanije koje zadnjih 30 i 50 godina konstantno imaju dividendu i povećavaju svake godine. Znači, to je biznis koji je kidalica. McDonald's, Starbucks, Coca-Cola, Chevron, Honeywell, ima i gomila da ih ne nabrajamo, ne znam, Nestle u Evropi i tako dalje. To su biznisi koji imaju dividende. Dividenda je garant da su oni pokrili sve svoje troškove, naplatili svu svoju robu i čak ostalo i za akcionare. Dividenda u dugom roku znači da oni decenijama mogu to da rade. To je mašina za pravljanje para. Biznis koji nema dividende, on je neprofitabilan biznis. Sad je pitanje da li ih on ne isplaćuje ili ih nema.
To je velika razlika. Ali mi to ne znamo. Ali vi čak ni to ne znate, vi kao obični ulagači, jel me razumete? A generalno to nisu tajni podaci, to su sve javni podaci i nalaze se na sajtu tih firmi, na sajtu berze. Svaka firma koja je na berzi, i našoj, a i američkoj, je obavezna da obaveštava ne akcionare, već i javnost, opštu, širu, o tim svojim bilansima stanja uspeha, pokazateljima, dividendama, kolike su, profitabilnosti. Suština, kad kupuješ biznis koji ima dividende, koji isplaćuje, ti kupuješ profitabilan biznis. Ako je biznis neprofitabilan, to je samo pitanje dana kad će propasti. Samo je pitanje dana kad će banke reći nećemo više. Samo je pitanje dana kad će banke reći, pošto su u Americi svi ono, leverage debt, mortgage i tako dalje, i biznisi, kad će kamat od 2%, kao što sad je 12%, vi ne isplaćujete dobitak, rizičniji ste nam za fail to repay chapter 11 bankruptcy protection, to je kad predaju papire za bankrot. Evo sad je poslednji tajkun koji je bankrotirao, Rudy Giuliani, je predao papire za bankrot u Americi po američkom zakonu. Znači svima se dešava. Biznis koji ima dividende is far away of bankruptcy process. A ja želim kad ti plasiraš novac da je to dugoročno, da je to stabilna priča. U početku biznisi kad su mali, oni ne generišu profit i oni su jako rizični. Ali je u početku šansa, ne znam, 90% da propadnu u narednih par godina. Kad je neko masan dividendaš, ima jedna firma VBA u Americi, isplaćuje skoro 90 godina dividende. Što bi baš sad propala u 93. Znaš, ali kad kupuješ neki novi projekat, on ima ogromnu šansu da propadne. Znači, dividenda je kao kad imaš zdrav genetski kod. Znači, vjerojatno ćeš, si zdrav, nećeš oboleti od srčanog pritiska, od nekih bolesti i tako dalje. To je dividenda. Znači, ona je posledica svega onoga što biznis jeste, treba i mora da bude. Jel me razumete? Mm-hmm. Tako ljudi to trebaju da gledaju. A ne samo kupi ove akcije, im je porasla 20%. Izvini, a koliko im je dobit porasla? Pokaže, nemaju dobit. Čekaj, je li to ponzi šema? Je li to ono špekulacija ili je to realan biznis, jel me razumete? A šta je realan biznis, već sam rekao, Google raste 8, SAD 5, Planeta 2, repo stopa u Srbiji je 6%. Sve preko toga si preuzeo rizik koji nisi video, a on postoji, jel me razumete? To ti je kao kad uđeš u kazino, imaš šansa da dobiješ na crno, ti je duplo dobijaš, jel okej? Okay? I ti kažeš idem to da uložim, duplo je. E, a znaš kolika ti je šansa da izgubiš? Pa nemam pojma, postoji, brate, tačno tolika. Ali zato kad uložiš u bankarski depozit na 6% ovde na Terazijama, šansa da izgubiš ti je 2 puta u 100 godina. I čak i tad te država bailoutuje. Zato je to 6%. Znači, kriva rizika i prinosa se balansiraju. To je u redu ako prihvataš i znaš, ali masa ljudi ulaže samo u nešto što raste, a ne zna da je i preuzeo rizik. I obmane se. Masa ljudi uloži 6 meseci, izađe, kaže ja sam zaradio i da tebi predlog. Pa čovječe, pa to je mali set podataka. Jel me razumete? To nije dovoljno. It's not enough. Nemaš podatke, nemaš celu seriju. Jel me razumeš? Obmanućeš se, a mi pričamo o dugoročnom ulagaču. Kada pričamo o visokorizičnim ulaganjima, da li imaš neku strategiju da ljudi koji uložu već u neko sigurno ulaganje koje je na nekom dužem vremenskom periodu, a žele da imaju neki mali deo koji ulaž u neke rizične da. Ove. Da li imaš tu neki savjet i da li si ti pristalica toga? Da, evo ovako, mislim da svako trazvan nema nikakve razlog da to radi. Ja ulažem, kod mene najrizičniji poduhvat biznis koji ja lično vodim, Military Shop. I ja ulažem sve svoje resurse u taj biznis. I to je moj slučaj. A sad ja da ulažem 1% svoje imovine u neke polufore, šeme, ne zanima me. Znači, hoću, i to i tih 1% ću da uložim u Coca-Colu. Uložit ću u banku neku, Citibank, uložit ću depozit na 6%. To je moje lično mišljenje. Mislim da iz tih rizičnih poduhvata ljudi ne mogu ništa da nauče, čak i da iako zarade. Jer oni najčešće donesu zaradu na sreću. Znači, rizični poduhvat ima najveću šansu da izgubiš pare. Tad nemaš ni pare, ni znanje. Ali recimo da si uložio 2% svoje imovine u rizičan poduhvat, koji nije kriminal, nego je samo rizičan. Ti M nisi ništa naučio, M si se namamio na pogrešnu krivu. M nisi pametniji toliko. A obmanućeš se da jesi. Jel me razumeš? To ti je ko kad priđeš na drogiranoj devojci i ona ti bude s tobom i ti misliš da ti imaš neke veštine. Ona u stvari na drogirana bila. Nije te videla. Ili je bila pijana i tako dalje. Znači, ulaganje u te rizike ja tako vidim i ja ih lično ne praktikujem. Ja lično. A ljudi, ako to rade, rade na svoju odgovornost. Ja nikada to ne bi mogao da savjetujem nekog koga poznajem. Kao idi rizično, postoji šansa da zaradiš i šansa da izgubiš. Ne, druže, tu nema šanse da naučiš. I ti si gubitnik čak i da zaradiš. I to je moja suština. A ako hoćeš da se eksperimentišeš sa šansom uspeha i neuspeha, bato, pokreni biznis. Tu ti je šansa još nepovoljnija po tebe.
ali dobijaš psihologiju, karakter, skills, set, radno vreme, radne navike, energiju, preduzetnički duh. Jel me razumeš? Prolazak kroz stres. Jel me razumete? Da. Stres, primer, da naučiš od drugih ljudi i tako dalje. Znači, mogao bih reći, savjetujem ljude, uložite rizično, ali to je pokrenite svoj. To je najviše rizik. E sad, šta je rizik? Šta je rizik? Rizik se meri kamatom stopom. Ima ljudi, kažu, ma to mi je sigurno. Kolika je zarada? Kaže, 50% godišnje. Kažem ja, ima jedan fond u Americi, zove se, on je bankrotirao, Long Term Capital Management, ne znam da si čuo. Ne. E, tamo je u tih 10 menadžera imalo IQ preko 150. Jeste. I oni su zarađivali 12-13%. I sad ti manje obrazovan, manje pametan, manje znaš, ti ćeš sad njih da pobediš. Znaš, baš ono nije realno. Znaš, 50% zarada je ekstremno visoka jer indeks raste 12. A indeks, da ti pročitam koje su kompanijetine tamo i ko su ti menadžeri koji vode banke te kompanije. Znaš, nije logično da ti, ne znam ni ja odande ili odavde, pobedimo dugoročno te zarade. Prosto nije logično jer ovaj mnogo jači, mnogo više zna, mnogo se više trudi, ima sve resurse, pa on zaradi 7, 8, 90, 11, 12. Znači, rizično nije zarada 100% preko noći. Rizično je čim pređeš 15% godišnje. To je već ekstremni rizik. A ti kažeš, ali ja već 3 godine zarađujem 15%, ništa se ne dešava, samo zarađujem. Imao si sreće, nije ti se desio rizik, probaj to 13 godina pa ćeš da vidiš, ili je možda to neka prevarna fora gde je samo pitanje dana kad se niko neće javiti na telefon. I ako budeš pratio u dugom roku sve te zarade koje su preko 15%, vidjet ćeš da ni jedna u dugom roku ne može da opstane. Apsolutno ni jedna. A neko ko je na njima zaradio, mogao je samo kratkoročno da zaradi. A kratkoročno i 3, 4, 5 godina. I piramidalne šeme, i Ponzi šeme, i zero sum game, i organizovane prevare, pozajmice, binarne, sve ovo što se danas koristi, fore i ostale, taj ne nabraja. Da, skoro sam imao jednog dečka došao kod mene i pita me kao, ne pita me, nego me ubeđuje, ali interesantno je vidjeti njihovu strast kada nešto veruje, to je taj emotivni. Pa ne, oni su teroristi, fanatici, ti ljudi koji to je terorista. Znači, ulagač je hladne glave, on nema pritisak, on nema strast. Ja nijednu svoju investiciju ne volim. Ja sam emotivno neutralan, ali ja izračunavam i ja mirno pričam. Ako ja navijam za nju, onda to već nešto ne valja. Ako ja dižem glas, onda to već nešto ne valja. Znači, ona svojim fundamentima treba da vraća vrednost. A ako ti on hvali, brate, imam ranac, onoč, tu već nešto ne valja. Ili je preskup, ili to nije to. Izvini, sad sam da prekinuo. Pa ne, to je stvarno... Šta, on fanatično predstavlja investiciju. Tako je. To nije sumljivo. Biće, ovo će biti budućnost, ovo će biti ovo. I samo čuješ nakon prvih 5-6 dana, rekao sam ti, reći ti kad malo padne, bit će pravo vreme da kupiš. I onda nakon 10 dana se desilo, nekoliko puta mi se to već desilo. Aha. Samo tišina. A ne javlja se Narek, više? Tu je, ali ne pričamo više o tome. Mesec, a o tome više ne pričate. I onda ja dođem i sam provjerim online i vidim da je skroz palo. Da vredi nula da vredi. Ne, nula, ali pada. Da, pada. Biće, verovatno će biti nula. Tako da su to, super što smo to pokrili, verujem da je to dosta važno za ljude. Impresioniran sam tvojim fokusom i tvojom disciplinom. Ne znam te dugo, ali ja već mogu da pročitam gde si i šta si. Zanima me da li si ti imao nekog mentora u svom životu ili si samo nešto pratio, to je tvoj personality, učio, dosta čitao, vidi se. Da li si ti imao nekog ko te gurao ili nekog mentora ili nešto što ti je značilo, što ti je nešto promenilo u životu da ti kreneš ka svom nekom uspehu i radu na sebi, pre svega. Da, pazite, taj koncept mentorstva, to je nova reč. To su ovde bila jeretička reč kao bogumili u Bosni, religijska sekta jedna. Znači, ne, nisam imao mentora, sad kao neko sedi sa mnom i priča, pa kao sad me uči. Kao to, niti ja nekog znam da imao nekog mentora, ili me razumete? Prosto taj koncept mentorstva, to je tipično za Ameriku, ovde kod nas ne postoji, pa ih nemam ni ja. Ali u ovom finansijskom smislu, kao od koga učiš, gledaš kako oni rade, izdvojio bi tri čoveka u Americi, Bill Ackman, Warren Buffett i Larry Fink. Warrena Buffetta svi znaju, kao, sad ti govorim zašto ja nisam nikad upoznao ljude, da ne bude zabrne, ali volim njihov stiv ulaganja i njihovu životnu priču. Warren Buffett je ušao u 10. deceniju, ima 96-7 godina i on je dugoročni ulagač, on 50-60 godina. Znači, on je čak i mene prevario. Znači, ja ulažem na 20-30 godina, on na 60 godina. I on samo tako razmatra biznis gde će biti za 60 godina. Jer me razumete, ima te male zarade, ulažene, troši, gomila i sad ima 200 milijardi dolara. Znači, on mi je zbog te svoje durability-a, on je pisao knjigu Intelligent Investor, mora svako da je pročita više puta.
on je toliko fundamentalno ušao u analizu bilansa kompanije i realnog posla koji firma nosi i to je povezao sa korelacijom drugih biznisa i spleta okolnosti. I u tom preseku je uspeo da iščisti fundamentalne dobitnike od srećnih dobitnika. I to je kod njega genijalno, zato mi se sviđa. Drugi tip je Larry Fink, on vodi ovaj BlackRock fond, ne znam zašto ga ljudi toliko grme i tako dalje, to je ko kad volite Zvezdu ili Partizan, znači uvek, nekome, uvek ste protiv nekoga. On je uspešan ulagač novca zato što je uspeo da nekoliko puta napravi to prestrukturiranje svojih portfolija u odnosu na geopolitička, pošto on vodi fond od nekoliko stotina milijardi, on je geopolitički investitor. Planetarno ulaže, ne ulaže on u tvoju, moju firmu, mi smo out of pocket money investment, ali on je uspeo da jednu američku tipičnu investicionu banku transformiše u nešto što se zove lovac na međunarodne događaje, lovac na krize, lovac na prilike, što je sve legitimno, zapošljava ljude, plaća porez i tako dalje, polaže u arapski svet, i u ruski svet, i u američki svet. Znači, on je uspeo na taj neki način da pomiri nepomirljive stvari. Zato mislim da i njegov stil plasiranja novca je interesantan. Znači, Larry Fink. I treći je Bill Ackman, Aškenez iz Amerike. On vodi svoj privatni fond Kapital njegov, da ga ne pominjem. Uglavnom, on je interesantan, ne dolazi isto iz imućne porodice i on je sam isto njegov i otac imućan. I on, ali on je otišao da se bavi tim plasiranjem novca, zaradio je mnogo više i on je preduzetan, a i analitički investitor. Znači, kod njega mi se dopao taj spoj preduzetničkog ulaganja, dinamike govora, izgovora, on stariji je dosta od nas, ali i dalje onako vitalan, mlad, energičan priča i on veruje u to što radi, bar se meni tako čini, nije hladnokrvni ulagač, već vernik u finansijsko ulaganje, a plus je i preduzetnik, nije samo bankar, pa mi se to kod njega dolazi. Znači ja od njih učim iz tih nekih strategija i kako, pošto to ljudi koji ulažu 20, 30, 40 godina, imam dosta toga i da iščitam o njima, pa su mi interesantni. E sad, ako me pitaš za ovaj moj biznis i preduzetnički duh i aspekt, znači tu stvarno nemam nekoga ko je meta, kao sad ja učim od tebe. Ali sam pohvatao od ovih nekih američkih lidera, biznismena. Kod nas u Srbiji je slika malo iskvirena, jer ogroman broj biznisa je nastao na bazi nekog polu monopola, polu konekcije, polu situacije neke. Znaš, ono kao, padne kiša i ovi što prvi krenu da prodaju kišobrane, znaš, oni se obogate. To nije business mind, to nije preduzetnik. Praktično, nijedan srpski tajkun ne može nikog da motiviše. Ni za šta. No, razumete? Ja. A američki preduzetnici, oni to mogu, imaju sledbenike, da ih ne nabrajam. Znači, gledao sam kako rade ti ljudi. Pogotovo sam gledao kako su se ponašali, ne sad kad su uspešni već ranije, pa ćeš vidjeti da su mnogi spavali u kancelarijama, pa možda vidiš kakve su im bile kancelarije. Jahte su došle kasnije, ali šta je koren te jahte? Pa ćeš da vidiš radne navike. Pa on je napustio fakultet. Pa jeste, ali radio dve smene posle. Na znanju o fakulteta. Mnogi su napustili fakultet jer kažu sporo stičem znanja, privatno mogu brže da učim. Znaš, niko to ne kaže. Tako da dosta tih američkih nekih uspešnih priča i evropskih sam ispratio, ali od početka. Znaš, ti ćeš se obmanuti ako vidiš uspešan biznis i ako sam učiš kakav je on u toj sadašnjoj fazi. O Michaelu Jordanu treba da vidiš kad je bio u Harlemu, pa svađa u porodici, pa nije imao pare za hranu, pa da li će da ide na onaj univerzitet, NCAA, da li će ovaj, da li prvi ugovori, ko potpisuje. Znaš, ta priča mene motiviše. Taj dugoročni preduzetnički duh i mislim da na svetu može gomila stvari tu da se nađe. Interesantna priča je Jacka Ma iz Alibaba, interesantna priča je Tony Shea, on je poginuo, umro je u Americi. Interesantna priča je Richarda Lee, JD iz Kine, Pony Ma se zove, osnivač Tencenta kineskog, interesantna životna priča koja je iznedrila jedan veliki preduzetnički poduhvat Tencent Company, ne znam, imaju i filmove u Hollywoodu, da ste ih zapratili ili niste. Eto, ja od takvih ljudi učim kroz njihove biografije i njihovu tu dugoročnu saturaciju. I od gomile malih ljudi ovdje iz okruženja vidim neku energiju kod ljudi, ja stanem s njim, tražim druženje, dođem ovako naoružan olovkom i papirom i zapisujem, a kako ovo, a šta ti misliš, a čekaj, kako si rešio ovo, aha, i šta radiš kad ti se to desi, ja samo upijam. Znaš, ne mogu da kažem da mi je to mentor, ja prosto pitam tog čovjeka kako je nešto rešio, šta mi je zanimljivo, onda ove pljeskavice brze hrane, ja to sve gledam, pišem, hoću da izvučem pattern, zakonitost, i to mi onda pomaže i da osnažim sebe, da vidim šta je moguće i da naučim nešto. Ja sam krenuo neki kao professional coaching, znaš ti u Americi to se često i prode i nekad budu to i marketinški trikovi i tako dalje i tako dalje. I sviđa mi se njihov pristup da ti bukvalno čoveku ne daješ nikakav savet, već pitanjima o
njemu, kakav je on čovek, kakve su mu navike, kakva mu je vizija, šta želi, znači kakav je on sada, kakav on sistem ima sada, što znači šta on radi kad ustaje, kad leži da spava i tako dalje. Postavljaš mu pitanje šta bi trebalo da uradi ako se stavi recimo 6 meseci od sada pa nadalje, da bi koje su te akcije koje bi on trebao da uradi da bi postigao nešto u svom biznisu. Tako da je to izuzetno interesantno, jer tada se ljudima javi, pa čekaj, ja sve znam. Sve znam kakav čovjek treba da budem. Da, ali niko to neće, da. Svi hoće da odu u raj, a niko neće da umre, je li tako? Da, otprilike tako. Reci mi, pored ovoga što si rekao, šta je tvoja najveća motivacija? E, izvini, samo vezano, da se vratimo, možda interesantno, da se vratimo na malog balkanskog preduzetnika i biznismena koji to nije, jer mu je neko kriv, nema nešto, nema da. Banka ga ne podržava. Znači, evo ja bih sad navao gomilu stvari koje svako od nas ima i to je armija stvari koja radi za nas. Pazite, radne navike, štednja, mašta, disciplina, samostalnost, inicijativa, entuzijazam, radi više, samokontrola, prijatna ličnost, razmišljanje, fokus, saradnja. Te stvari samo od tebe zavise. Pa ti samo to da uradiš, ti ćeš se izdignuti 4 koraka gore na neki pijedastal. Jel me razumete? E, sad ste rekli za motivaciju, jel to? Šta mene lično motiviše? Pa pazite, po nekoj teoriji te motivacije, navodno ima ljudi koji mogu sami da se motivišu i neke koje treba motivisati. E sad, ja sam od ovih što se sami motivišu, tu da li sam se rodio takav ili sam se vežbao, teško mi je da dokučim. Ali u svakom slučaju, nije mi novac motiv, motiv mi je neki rezultat. Znači, ako pričamo o prodaji pantalona, motiv mi je da 500 ljudi, znači, da nosi moje pantalone. Motiv mi je da 500 ljudi nosi rančeve za outdoor. Motiv mi je da 200.000 Srba ide da kampuje petak, subota, nedelja na naše planine. U onoj ili ovoj opremi, evo ja ću probati nešto da im prodam. Znači, nemam motiv taj neki finansijski. Znači, motivišu me druge stvari. To je ono što vi Amerikanci kažete. Kad počneš da zarađuješ preko neke cifre, ti više za pare ne radiš. Ja sam tu cifru odavno, deceniju pre prebacio i sad me dodatna količina novca uopšte ne motiviše. Ja volim da zaradim više i dalje, ja gađam da zaradim više, ali mi primarni motiv mi je nešto da postignemo. Motiv ove emisije mi je pregled koliko će da bude, na primjer, ili nešto. Ili još veći motiv iza motiva je što će neko možda da zapiše šta smo ti i ja rekli. Ja. Pa će on da kaže, e ovako ovo smo, ko što ja imam rokovnik pa pišem sve šta ima interesantno. Znači, motiv mi je da nekoga drugog motivišem, da nekog drugog podstaknem, da mu pokažem šta je moguće, šta je dobro za njega i kako on može da dođe do toga. I ovi koji dođu do mene, i naravno ja im izdiktiram, napišem. Znači, motiviše me da usmerim druge ljude u pravi smer na ličnom planu, a u poslu me motiviše da, ne znam, neke nemerljive stvari postignemo. Znači, da nas ljudi znaju, da čuju za Military Shop, da je roba kvalitetna, da nas zovu medije, za, ne znam, zvali su nas iz Euronews, da damo mišljenje o nepropusnim jaknama, o Gore-Texu. Znaš, ipak nije plaćena reklama, neko vredno je da mi to znamo. Znači, takve stvari me motivišu. Motiviše me da povedem ljude, da me porodica prati, to me motiviše, da me ljudi, osim što me se plaše, da me i bar malo vole i tako dalje. Da motiviše me da se brendira Military Shop kao pozitivan poslodavac. Hoću da radim tamo, prosto čuo sam da su dobra ekipa, da se zezaju, da pričaju, da rade, da se uči, da je dinamično, da oni kažu u redu, hoću tamo zbog toga. Kao što je Amerika napravila mit o američkoj zastavi, na primer, tako bi ja volio, mene motivišu takve stvari. Znači, ta neka impact, influence, ne samo te pare. Otuda ja i u medijima i u podcastima, znači, da utičem na ljude što više zbog njih. Koliko sam dobro razumeo, taj neki osjećaj ljudi kada nose tvoju robu i kada ti vidiš i kada znaš da ljudi nose, to je taj osjećaj. To sam čuo od mnogih ljudi. Jeste. Ako pričamo o biznisu, osjećaj da oni nose našu robu i da smo to mi doprineli tome, a ako pričamo peer to peer, ad hominem to ad hominem, da podeli ovaj moj duh, u moju želju, radnu naviku, jel me razumete, evo petak je, koliko je sad, kad ćemo doći kući ti javno, oko 8. Ne. Pa prosječan Balkanac, on u 2 ne radi već. Ja sam imao sad neki tender, zvao sam jednu državnu firmu, kažem, zovite nas do 1, da nije sahrana, kaže, radimo do 1.
Jel me razumete? Kako mislim, imaju 500 zaposlenih. Zamislite vi 500 ljudi radi do 1, a moglo bi do 6, 7, 5. Mislim, jel me razumete? Ne volim to. Znači, ja bih volao da ljudi posle razgovora sa mnom dobiju neku preduzetničku ideju. I to me motiviše da im se lično obratim, da se uputim u njih, da im dam najbolji savjet, jer sam najsrećniji kad on to kopira. Nema on šta da ukrade od mene, ako ideju treba da ukrade. Treba da ukrade pelcer, to hoću da kažem. Koja je tvoja vizija za Military Shop, recimo, 5 godina od sada? Da li si razmišljao o tome ili... Pa evo, ovde, pre no par godina sam pričao ljudima da bih hteo iz Srbije da se raširim na region, to smo već uradili, tako da smo sad na jedno 6-7 tržišta po tim dot.ovaj. Znači imamo sad dva puta širenja. Jedan je regionalni, da svaku novu državu napadamo, i da osnijemo domene.uk.pl.d.sp.fr i tako dalje, da tamo setujemo ljude, biznise, robe i firme. Nije uvek lagano, to nam je jedan put. A drugi put nam je izlazak na neku kanadsku berzu, video sam da imaju tamo over-the-counter market. Znači, to je za male firme, to je sve ispod 100 miliona dolara tržišne kapitalizacije i da tamo da probamo da nađemo ove VC fondove, koji su kao ulažu malo u rizičnije. Mi nismo rizični, ali dolazimo iz, po njihovom viđanju, rizične zemlje. To je odmah rizik. I onda on vrednuješ kakav god da si ti kao biznis, dolaziš iz tog nekog Balkana, niste u Evropi, nemate euro kao valutu i tako dalje. Znači, ali postoje takvi fondovi. Znači, ideja mi je da prodam deo tog nekog kapitala, 20, 30, 40% firme, da oni ulete ili da nas dokapitalizuju i da sa tim parama pomognemo tu našu ekspanziju po regionu, pre svega po Evropi, a onda ćemo da vidimo da li bismo išli kasnije, ovisnosti od para, da li Amerika, da li neka ogromna tržišta, sad ne znam da li to Rusija, Indija, Kina. To je ono baš u dugom štapu, ali uopšte se ne zanosim. Tehnički ne mora nikad da se desi, to je samo plan. Neće biti ni prvi ni poslednji koji se nije ostvario, ali sam naučio, nisam se isfrustrirao iz plana i ako mi ovaj plan ne uspe, imam drugi plan. Jer me razumete, to je moja srećna okolnost. Znači, uopšte nisam frustriran ako mi se ne ostvari plan. Ne mora, imam drugi. Idem opet. A već sam srećan. Znači, ostvarenje tog plana meni ne povećava nikakvu sreću. Ništa. Samo mi troši vreme. Nisam srećni ako to sve uspemo. Ništa više nisam postigao, jer me razumete. Mnogo je teže statistički da ustaješ u 6 ako ustaješ u 7. Nego ako imaš milion zaraditi još 40. Jer me shvaćate? Da, naravno. Znači, usrećilo bi me to ustajanje sat vremena ranije, što mi je ono ekstremno teško zbog kasnog leganja, zbog dece i tako dalje. A ove skalarne finansijske cifre, parametre, veći su, bolji, ali ne raste mi indeks sreće. Ali ne pada mi motiv, znaš. Ne pada mi motiv, hoću da postignem nešto, hoću da ostvarim to. Prosto mislim da je to i verski dobro, i državno, i pojedinačno, i kao poruka, kao role model. Mislim da je to značajno. Slažem se. Da li misliš da danas ima još nešto što bi ti želao da pokriješ, a da mi možda nismo, što bi bilo možda korisno i ljudima koji nas slušaju, a i možda misliš da je vredno da se kaže? Svakako. U svakom slučaju, rekao si mi šta bi radio da bankrotiram. Pa sam rekao, a sad bi dodao, evo zamislite, bankrotiram i sad je 2024. godina, pa kao nekad su bili uspešni oni koji su bili jaki, veliki, krupni, pa su imali prednost da se nametnu. Međutim, rekao bi nešto više o skillsovima koje ću da usvojim, o veštinama za 2024. godinu, jer mislim da bi one mogle da budu ključne veštine za svakog Aleksandra, Aleksa ili Nemanju koji hoće da uspe. Znači, prvo, neophodno je da znate digitalnu pismenost, znači da poznajete elementarno poznavanje računara i mreža, digitalnog marketinga, e-komerca, kao biznis, edukacija na platformama, posećivanje konferencija, upoznavanje ljudi, gledanje svih relevantnih, da kažem, podcasta. Morate biti vežbao bi na tehnologiji da poznajem ne samo sat, računar, kameru, već i mnogo složenije mašine, kako funkcionišu procesori neki. To će biti budućnost. Analitika i istraživanje. Znači, analitika podataka koji su se desili unazad Nemanji 2024. da će jednu veliku bazu podataka iz koje ja mogu brzinske i majstralne odluke da donosim. Istraživanje i znatiželja koju možete kod sebe da podstaknete, čak i sa nulom da kretete u biznis, neko ko je, ima taj istraživački um, on može više da sazna. Neko ko je lovac na istraživanje, on više para zaradi nego neko ko juri pare. Jel me razumete? Istraživanje vas postiče i da se usavršavate. Fokus kao key competitive advantage u 2024. godini smatram da je ekstremno bitna jer smo u obilju svega i ljudi i vremena i hrane i para. Biće uspešni oni koji uspeju da kažu u redu, ovo, ja ovo mogu. Sve mogu. Mogu da budem i pekar, i lekar, i apotekar, i glumac.
ali ću biti uspešan samo ako odaberem ove dve stvari ili ovu jednu stvar. Znači, danas neće biti uspešni najinteligentniji, ni najbogatiji, ni oni koji su najprilagodljiviji promenama. Uspešni oni koji uspiju da se fokusiraju u onome u čemu su čak relativno dobri. Jer me razumeš, jer defokus, ja ovde ne govorim kao on visi po porno sajtovima pa je defokusiran. Ne, ja govorim u tvom ličnom defokusu, u stvarima u kojima si ti inače dobar. You have to choose one out of five. Moraš to da uradiš. Znači, napiši 10 stvari u kojima si najbolji. 8 pocepa i ne vraćaj se više nikak. Gađaj neku od one dve. Jel okej? Okay? Znači, fokus. Ne. Recite ne. Televiziji, igricama, pornografiji i drugarima blejačima. Ko to ne uradi 2024. Nema nikakvu šansu da uspe kogod daje. Upravljanje vremenom. Videli ste kojim tempom mi živimo. Neko ko ne principira gužve, saobraćajne, vreme, ne znam, ja mnogo pričam pa ostanem, zabole me usta i ostanem bez pljuvačke. Nekad mnogo telefoniram pa mi glava boli danima, jel me razumete? A nekad u traffic, u saobraćaju ostanem 2-3 sata dnevno, puta, koliko je to u vremenu, jel me razumete? Izgubljeno. Znači, neko ko upravlja vremenom, on ima božanski dar da pojedinici drugog vremena postigne više. Da bismo to uradili, mi moramo to da znamo, jel me razumete? Emocionalna inteligencija je jako bitna. Dugo vremena se pričalo o toj klasičnom koeficijentu inteligencije. Emocionalna inteligencija, to je kako se ja osjećam da razumem šta me pali, prži, motiviše, šta ne volim, gde su mi uska grla. Emotivna inteligencija mi je da razumem kakav si ti tip, da li možda podneseš čoveka kao ja u asertivnosti, u otvorenosti, u brzini, prekinuo sam te 3-4, ja to moram da znam i ti si to podneo, ali ja sam imao i plan da nisi takav. Ja bi imao bi jedno potpuno drugog Nemanju, ali gledao bi da emisija izađe, da maksimalno da bude. Znači, neko ko ovlada emocionalnom inteligencijom, on ima velike prednosti u 24. Zdravlje, hrana, spavanje, sport, rekreacija, redovna kontrola na bolesti, na 2, 3, 5, 7 godina, sad vi ste mladi, pa, ali ovih starijih bi trebali češće. Znači, terminalne bolesti su krvoločne, pritisak, nezdrava ishrana, masti, testenine. To ne razvija tvoj mozak, to ne razvija tvoje neurone. Živećeš manje, manje ćeš zarađivati, jel me razumete? Warren Buffett da je umro u 91. on bi imao 40 milijardi manje. Ti izračunaj, shvataš, a on ima 97. Eto, ti izračunaj sebi koliko bi bilo u tvom slučaju. Znači, zdravlje kao dugoročna biznis pretpostavka. Takođe i prilagođavanje je jako bitno, da se prilagodiš po tonu, po visini, po dužini, po rečima, po vokabularu. Ova tema koju smo ti ja obradili je idealna za ljude koji to vole. Međutim, probaj da odeš na slavu pa da pričaš o ovome. Probaj da odeš kod tetke ili kod njihove dece gde je ona lekar, on radi u opštini i kaže, znaš, preduzetnički duh, ajde bre, ne lupaj ti, nećete zvati na sledeću slavu, nećete zvati na rođendan. Znači, moraš da budeš prilagodljiv situaciji i trenutku. Geopolitika za 2024. godinu ti daje mogućnost da vidiš možda događaje koji su iza događaja, šta se dešava sa cenom nafte, šta se dešava, ne znam, sa cenom zlata, šta se dešava sa nekim novim administracijama, političkim sistemima i režimima koji dolaze. Neki definitivno favorizuju neke biznise, neki definitivno daju prednost nečemu. Ti to ne možeš da promeniš, a možda kažeš u redu, ovo što ja znam, na primjer, biti manekenka je mnogo bolje u Njujorku nego u Keniji, pretpostavljam. E sad, ako ste lepa devojka iz Maroka, onda je racionalno da kažeš, aha, pa čekaj, to što ja jesam, lepota, izgled i naracija, pa to više se plaća u Njujorku, idem tamo. Jel me razumete? Znači, u tom nekom smislu poznavanje te neke geopolitike bi jako bilo bitno. I za kraj, za 2024. godinu, od must have stvari je koncept rezilijentnosti, odnosno upravljanja stresom, tehnikama stresa, da li je joga, meditacija, crkva, religija, trčanje, moramo se baviti svojim stresom. Znači, ne postoji biznis poduhvat gde nema stresa. Ne postoji žena koja te ne izaziva na stres. Ne postoji muškarac. Nema te dece koja nisu nekad prekardašila nešto. Znači, jedina promenljiva tu si ti. Stres je svuda oko nas. Znači, to upravljanje stresom. Bolje da se ti time baviš nego dok ti ne daju Valium, Diazepam, Xalol, Alprazolam, Xanax, šta je tamo popularno u Njujorku, Demerol, Valium i tako dalje. Znači, vodi računa o svom stresu sad dok ga nemaš. Takođe i štedi dok imaš. I traži pare od banke kad ti ne trebaju. Ljudi koji su pobedili stres, su pobedili sebe, oni dva puta više mogu da zarade. Jer stres, on je opasan za dugoročni igrač ako ga ne savladaš. On može, ti kad si mlad, a ne kontrolišeš stres, ti ne praviš veliku štetu zbog svog stresa. Ali kasnije ako upravljaš milionima, hiljadama ljudi, zaposlenih, rančeva, klikova,
medija, uopšte ne, evo, tvoj podcast ima 100.000 pregleda, na primjer. Ti upravljaš tom publikom i ti ako si pod stresom, ti samo 10% ofuli, to je 10.000 nekih očiju, nekih pregleda. Znači, stres u dugom roku, ako, osim što možda umreš od njega, možda se razboliš, on ti nije lukrativan. Znači, upravljanje stresom u situaciji dok ga nemaš. To je kao ona priča o pušaču, Srđan pušač, rekao, čovječe, što pušiš dve pakle dnevno, pogledaj koliki si ostavi pušenje. On kaže, e, ali ja živim na 4. spratu, nema lift, ja peške se iz... I on sad misli što to može, on je kao dobar. A nesreća ona odjednom dođe. Ona kao medved, padne s terase. Znaš, ona ne ide lagano. Tebe samo ti jednom konstatuju zagušenje srčane aorte. E, i stres, on te samo odjednom te stigne do mere kad više ne možeš da ga kontroliš. Što je neko moje viđenje za te skillsove za 2024. godinu. Isto što sam još teo da kažem oko te vrednosti, izvini, jel možemo još to? No, naravno, naravno. Znači, kao sad ti vrediš 1.000.000 dinara. Pa ti vrediš koliko novca imaš, ali ne zbog novca, već zato što iza tog novca postoji neki Aleks koji je znao da napravi novac kroz neke radne navike, kroz neko čitanje, umeće, tehnologija, neka inovacija i tako dalje, neki ugled, neku ideju, neki rad si ti uložio da bi rezultat toga bio tih $1.000.000. Znači ja tebe volim što si milion, ne zbog miliona, ja ne pijem pare, ne jedem ja tvoj novac. Već mi je zanimljivo da neko ko je tako organizovan, ko tako fino to izlaže, ko tako ima te radne navike, neko ko okuplja ljude, to je vrednost, a takav je svakako milioner. Znači, to je unazad su bitni ljudi koji su to zaradili, jer iza njih stoji vrednost. Eto, zato i ljudi ovde greše, misle kao, njega zovu zbog novca. Ne, mene zovu jer sam zanimljiv. A niko niti zna, niti ja imam nešto, niti ti imam, ne razumeš. Znači, tebe zovu jer si zanimljiv. A konkretno ti si sad, na primjer, neki voditelj koji je ekstremno plaćen zbog svoje zanimljivosti. Da. Ali si ti boost zbog zanimljivosti. Jel me razumete? Ja znam gomilu milionera koju niko nigde ne zove, ništa nemaju iza sebe. I jednostavno imaju šta imaju, da li su naslednici, to je sve pošteno, sve okej, ali ništa on ne nosi kao vrednost. Već on, to ti je kao, ne znam, neka nasleđena, neka kruna ili nešto tako. Apropo te krune, ovdje niko neće da uspe u dugom roku. Srbi kao nebeski narod, kad se sete, kažu, hoću da budem kao car Dušan. A niko neće da kaže da je on 11. Nemanjić u nizu. Pazi, on 11. je kumulisao znanje, imperiju, populaciju, rudnike, zlato, gardu. Učnost, da, da. I on 11. je došao do toga. A niko neće da kaže, hoću da budem, ne znam, neki Stefan Župan, veliki Nemanja Stefan, neko pre njega Milutin, Dragutin, ovo što su mu sekli uši. Te svi zažmure. Hoćemo svi da budemo car Dušan. I još jedna stvar, ovo što si rekao na Balkanu je to malo drugačije. Napravit ću ti poređenje Japan. Japanaca ima 107 miliona, Srba ima 7. Međutim, Japanac kad se rodi, on kaže, mi smo mali narod. Mi moramo da radimo, da se trudimo, da budemo preduzetnici. Čekaj, zašto su oni mali narod? Kako oni to sebi misle? Oni su mali narod jer su okruženi velikim narodima, Kinezima, Rusima i Amerikancima. I oni su stvarno mali narod. A mi imamo obrnuti problem. Mi koji smo inače stvarno beznačajni u odnosu na svetske narode, ima nas 7 miliona, ali mi kad se rodimo, mi smo veliki narod, jer smo ogroženi Hrvatima, Albancima, Bošnjacima, Makedoncima, koji su svi manji narodi od nas. I mi se onda osjećamo veliko o nama i u sebi to stvarno mislimo. Jer me razumete, prosječan naš Balkanac kad vidi nekoga koji ima pare i sebe koji nema, on misli da je jedina razlika samo u tim parama. A sve drugo kao isto, znaš. Samo kao on ima pare, ja nemam. Sve drugo je isto. I on percipira, kad bi on imao pare, znao bi on da kupi tašnu, mašnu, auto, dobar stan. Jel me razumete? To je jedna pogrešna percepcija. Ja kad vidim nekog milionera kod nas ili Amerikanca, ja odmah gledam šta on zna, šta on bolje zna, da li on prevodila, da li umetnik, da li glumac, da li prodaje satove, da li neko ko ume da okupi mase, da li neki političar, da li ima rudnik, da li on prodaje, ko imam poljoprivrednu zemlju, ok, ko će da je okopava, pa radnici, ali možda nađeš radnike, ok, ali ako ti štrajkaju, šta ćeš da radiš? Nisam razmišljao, pa vidiš da nije ni do zemlje, ni do para, da moraš da imaš i skills, jel me razumete? Divno, divno si pokrio sve ovo, pogotovo ovo za skills. Mnogo mi je drago što sam te pitao da nešto kažeš, a ovo je savršeno vezano za skills, zato što zapravo sve u tome. Da, kada u skillsovima, da, da. Da, kad čovjek porodi na ovome, nema problem, znači on može da radi bilo koji biznis. Mm-hmm. On može da razvije bilo koji biznis, on može da ima srećnu porodicu, on može da bude srećan, može da živi bilo gde, mm-hmm. može da krene kad god i mm-hmm. sve je super. Drago mi je da sam te to pitao, hvala ti na tome.
Da li ti imaš možda neko pitanje za mene? Daću ti opciju da me pitaš. Pa da, pitaću te. Da li bi ti došao u Beograd, na primjer, preselio se sa ženom i decom i radio to isto ovde? I ako ne, zašto ne? Što se tiče Beograda i svog trenerskog posla, ne bih došao da radim taj posao. Izvini, tvoj je coaching, nije fizički. Što se tiče mog coachinga, sada što sam krenuo... Jel da, taj trenerski govoriš? Pričam prvo o trenerskom poslu koji radim full time kao personalni trener. Sa klijentima ne bih radio ovde, zato što, iskreno da budem, naplaćujem 7-8 puta više. Možda, da, otprilike od regularne cene ovde neke prosečne i ne bih se... Naravno, cene su niže ovde i život bi bio drugačiji i tako dalje, ali kvalitet života koji imam i koji šta planiram za kasnije i zašto sam uopšte krenuo taj coaching, više zbog nekog svog skila. Ja i ne znam da li ću se baviti coachingom, nije mi ni važno. Važno mi je da znam, da naučim da postavljam dobra pitanja ljudima, a to će mi pomoći i ovde, pomoći mi bilo gde drugde. Ja svojim klijentima sada kad postavim pitanje šta želiš, on kaže želim da izgubim 15 pounda ili 7-8 kila. Ja pitam zašto? I onda oni pa zato što je tu da se osjećam bolje. Ti onda shvatiš koliko je to na površini. Da, to je pogrešno, odmah pogrešan odgovor. Ti odmah shvatiš gde su oni po pitanju toga, jer zapravo to nije cilj. To nije ni cilj, to nije ni motivacija, to nije ništa. To je samo neko površinsko prekrivanje određenih pravih problema koji oni imaju i šta oni žele da, kakvi oni žele da bude, da budu. Zato moram da pitam mnogo više pitanja da bi došao do tog ključnog razloga šta oni zapravo žele. Ali to nije lako zato što ti nekad ljudi nisu iskreni sa sobom i ne mogu da budu iz nekog razloga. Tako da ne bih se selio ovde da radim taj posao, ali bi se preselio i tekako da možda radim nešto drugo ili da mi porodica i dalje, ono, ja i dan danas gajim tu našu kulturu, u našoj kući se priča samo srpski jezik, mi pratimo tradiciju, nismo sad nešto previše religiozni, ali pratimo sve. Tako da, definitivno, ja volim Srbiju, ja bih se vratio ovde da radim, ali tek kada ja vidim neku svoju mogućnost da nemam ja strah, mogu da se vratim ovde, ja znam da sa svojom upornošću i sa svojim nekim osobinama ću uspeti bilo šta da krenem, jer sam takva osoba. Da si mi ti sad rekao, kunem ti se, Aleks, ja mogu samo u 6.30, ja bih sa aerodroma odveo sina kod druga i došao ovde da radim u 6.30 ujutru. Ili si mi rekao, Aleks, samo 3 ujutru, zato što ja moram da putujem za Bosnu, ja bih došao u 3 ujutru. Ne postoji neko od mene, malo je to možda i problem, ali eto, takav sam. Odgovor na tvoje pitanje je kratko, da, vratio bih se ovde, nemam ništa protiv, samo kada postavim neke svoje stvari što se tiče neke svoje sigurnosti. Jel mogu još jedno pitanje? Slobodno. Pošto imaš to njurško iskustvo, ako porediš ljude koje ti znaš, američke male i srednje preduzetnike, sa našim srpskim u Americi malim i srednjim preduzetnicima, da li su oni slični ili postoji distinkcija? Veoma su slični. Ali nemoj da navijaš. Ne, naravno. Pokušavam da budem skroz iskren sada, pre svega sa sobom, onda i sa tobom. A ljudi koji su naši, koji su dugo tamo... A šta je dugo? To je 20 godina. 20 godina, u redu. 15-20 plus. Oni su definitivno malo... Oni su pokupili dosta... Evo, ja sam već posle 8-9 pokupio, da kažem, američki, njujorški, veoma je drugačiji u odnosu na ostale delove Amerike. Znači, ja sad kad pričam s tobom, meni je ovo totalno normalno. Ja obožavam tvoj način govora, iako je, znači, brz... tačan, fokusiran, to je meni savršeno, ali to je New York. Ti si recimo idealan za New York. Ljudi su brzi, ljudi su fokusirani, ljudi ne gube vreme, ljudi znaju šta rade, ljudi znaju u svakom trenutku šta rade. Tako da, da, postoji velika razlika između Srba koji su preduzetnici, uspešni, postoji sličnost između njih. Sličnost, da. Postoji velika sličnost, zato što svaki uspešan preduzetnik koji je napravio novac na pošten način mora da posjeduje ove skills koji si ti sad rekao. Ili nešto što gravitira tome. Tako je. Da li je to pronalazak ljudske potrebe i on je to doktorirao? Kao što meni klijent kaže, ti imaš jednu osobinu koja će zauvek da ti bude, a to je da pronađeš to dugme, šta je, čiji, to se kaže emotional trigger, na engleskom, šta je ta emocija kod čoveka, šta njemu budi potrebu. Kod svakog umeš da pronađeš to i održavaš te klijente. Vratim se na odgovor. Veoma su slični naši ljudi koji su dugo tamo sa Amerikancima, ali postoji jedna razlika koju sam ja primetio u razgovoru sa ovim ljudima. To je ta, nas je Balkan i ova sredina ovde naterala da mi budemo svestrani. U Njujorku te uče, što je divno,
da budeš da budeš mnogo dobar u jednoj stvari. I ti si samo za to. Mi kao Srbi, mi odamo tamo, ja ću da krećim, ja ću da ovo, ja ću da popravim struju, neću da, mi imamo te navike koje učemo. U sve se razumemo. U sve se razumemo. Tamo to ne postoji. I to je stvarno tako da se razumemo? Ne, to nije tako. Ali hoću da kažem da mi imamo mogućnost da se prilagodimo malo bolje nego što imaju Amerikanci koji su tamo rođeni. Zato što smo se borali možda zbog nekih ratova, zbog nekih trauma iz detinjstva, možda zbog nekih stvari prilagođavanja, možda zato što smo otišli tamo i prošli kroz pakao da bi došli do tog biznisa. Da, ako pričamo o zaradi, i ti naši isto mogu da zarade koje ti vampovi Amerikanci, ništa white American male. Ukoliko imaju sve ovo što si rekao, da, ako su ti tipovi, da, da. Samo je jedno važno, Nemanja, koliku vrednost pružaš određenoj firmi. Ne zanima ih da li si beo, da li si crn, da li si žut, da li si, ne znam, da li si nizak, da li si visok, koliku vrednost ti pružaš toj firmi, toliko ćeš biti plaćen. Da li ti je engleski loš? Nije važno. A šta misliš, Šaco, Aleksandre, koji nam idu iz Srbije u Ameriku? Baš takvi ili baš ne takvi? Jel takvi se snađu i ovde pa ostanu ili baš takvi idu u Americu, ti mali, složni, ti brzi preduzetnici, fokusirani? Eto, ja ne znam. Da, evo ja ću ti reći. Šta? Idu jedni i drugi, a viđao sam i jedne i druge, viđao sam naše, kad kažem, divne ljude, ja divne ljude viđam kao neke ko ne samo imaju, ne samo da su postigli uspeh, već da nakon tog uspeha pomažu drugima. To su za mene divni ljudi, naši ljudi koji ima ih dosta, a ja sam ih intervjuisao tako da sam se i ja motivisao da tako nešto uradim i zato sam i ovo i pokrenuo, jedan od razloga. Idu svakakvi, znači idu ljudi koji ono bukvalno odu samo da sednu u kamion, voze kamion ili uđu u restoran i nikad ne izađu iz njega nakon 15-20 godina i ništa se nije ni promenilo. Druži se sa našima, u tom su jednom delu deta Astoria, Queens, da engleski se nije nešto posebno. Basic level, kakav je bio, takav i ostao. Pa možda je to postoje malo bolje, ali definitivno nema nekog velikog napretka. Ali postoje ljudi koji daju sve od sebe, ponovo se vraćam na skills jer je to ključ, da, a pored toga imaju i socijalnu inteligenciju, malo i urođenu, i emocionalnu inteligenciju koja ih vuče i znaju da se prilagode, ali imaju ono što je najvažnije, to je taj jedan najjači skill koji im je potrebno da daju vrednost toj firmi ili tom preduzetniku ili tom nekom, ili su oni preduzetnici koji znaju da delegiraju ili nešto imaju što je zaista, zaista vredno. Čekaj, znači naši ne uspevaju jer rade više stvari pa ne budu proficiency u toj jednoj master skillu. Šta god da, je li tako ispada? Naši menjaju te... Naši uspevaju, definitivno, nema puno naših ljudi da sam ja sreo, znam da ih ima dosta, ne reklamiraju se, teško je doći do njih, sad šta je uspeh, to je ponovo, to je ponovo diskutabilna stvar, za mene je uspeh ne samo novac, već i ono sve što si dugo rekao, sloboda, ne znam, vreme, izbori i tako dalje, možda vreme sa porodicom, možda tako vreme je sa prijateljima, možda nešto drugo, ali i ta pomoć nekom drugom postoji, jedni i drugi. Hoću da kažem da smo mi malo drugačiji, možemo da se snađemo na više stvari, ali ponovo moramo da se vratimo na tu jednu gde smo najbolji. A tu se ne vratimo. Pa ne, vratimo se, neki se vrate i ti baš uspu. Čekaj, aha, ti koji nađu tu jednu, pa da, kao i ovde. Kao i Amerikanac. Pa da, ti nemolja, ti si odabrao biznis i ti ideš koliko god si poradio na svim ovim tezama i temama i ti toliko postojiš i bolji i bolji i bolji i bolji. Ne može tebe niko sad to da oduzme. Ne, može, ali ja opet to pravim. Pa tako je. Da me razumeš. Ti ćeš da nađeš novi, možda će sledeće godine biti nešto drugo, a ne TikTok, ili neće biti podcast, biće nešto drugo. I neka druga zemlja možda bude isto. Tako je. Tako da ti ljudi se prilagođavaju i ima naših ljudi koji su baš uspešni, imaju dosta skills, a ono što možda me nisi razumeo, što sam hteo da kažem, taj naš strah koji imamo kad odemo tamo da uspemo, a da se ne vratimo kao neki gubitnici, mi grebemo i rukama i nogama da dođemo do nekog nivoa. Lakše je malo Amerikancima jer su ipak tamo studirali, išli u škole, levo desno, i onda te to pogotovo u Njujorku pozicionira da možeš da se zaposliš na boljim mestima. A i ne troše vreme na ovu političku situaciju i kod nas, možda se oni ne bave time uopšte. Pa ne znam, nisam siguran, ali znam da definitivno mnogo je lakše ljudima koji su tamo završavali škole, tako da naši ljudi koji su tamo 20 godina plus i završavali tamo koleđe, imaju bolje poslove i neki od njih su i kreirali svoje poslove, otvorili svoje firme i počeli da rade. Ima nas dosta, pogotovo u digitalnom marketingu. Tako da, znaš, ima stvarno veliki broj naših ljudi sa Balkana koji rade savršeno, ali ponovo se vraćam, bez
skillsa, bez svih tih navika, bez toga da žive taj život koji je potreban da oni to budu i da pružaju vrednost, nema, ne postoji uspješan čovjek. A šta misliš, izvini, još samo ovo pitanje. Amerikanci ti neki, kad bi prešli ovdje ovaj naš ekosistem, Beograd, Srbija, Balkan, ti uspješni preduzetnici, da li bi ovdje uspjeli? Da budu uspješni po srpskim merilima, mislim. Ili bi se izgubili, ne bi mogli, jednostavno to je disanje na škrge, to je na odustajanje, plakanje. Šta misliš? Veoma individualna stvar, zavisi ko je koliko rezistentan na stres i rezistentan na to i da veruje u sebe. Evo, kao što si ti sad rekao, ja mogu da budem u Tanguzi, mogu da budem u Lalincu, ja ću uspjeti. To je stvarno tačno. Ja sad, neko da mi kaže, osjeći ćemo ti ruku, ako nema ne uspije, ja bih rekao, osjeći mi ruku. Ja znam da bi ti uspeo. Tako da znam da ima i takvih ljudi tamo. Ali, mnogo je drugačiji pristup. Ja kad pričam sa ljudima koji su preduzetnici ovde, ja tačno vidim da je njihov pristup drugačiji i sa radnicima i sa tamo je malo više i fake, malo više onako, kako da kažem, nije... ti moraš da imaš te meke, što ti kažeš, soft skill, tamo, jer je tako je. New York je malo drugačiji, New York je težak, čvrst, direktan, brz i onda je malo drugačije. Ali imaš i ono, mora da firma kao ima i te malo neke blage, da titraš te ljude, da kažeš kako su dobri, da se fokusiraš na to što rade dobro, pa im onda kažeš. Tebi kad dođe šef i kaže, ej, ovo radiš odlično, ti odmah znaš da će ti kaže, ali ovo... I meni ono počne srce da lupa, recimo, kad sam radio, a ja više ne mogu da radim ni za koga. Četvrto pitanje. Da. Kad se biješ s jačim, kako to bude kod tebe? Pa, znaš kako, ja to ne gledam tako. Ja gledam to kroz sebe. Znači, ja kažem sad ovako. Ideš kroz stres, upadaš u mašinu, bit ćeš bolji nakon toga. Šta god da se desi. Mnogo mi je teško da izgubim, veruj mi. Ne voliš ni ti da gubiš, je li tako? Ne želim da izgubim, ni sada pijemo vodu, volio bih da popijem pre tebe. Takmičar sam od rođenja. Da. Rođen sam takav. 1-0, ne moram da ti kažem. Tako da jednostavno, ja sam neko ko će upasti u stres sa, pa ti ne znaš kroz koji se sam ja prošao da bih pričao sa ljudima poput tebe. Ali ja nikad ne bih rekao ne. Ja idem direktno tamo i kažem, ok, nakon ovoga dolazi dopamin, osjećaš se bolje, postaješ bolje. Ja sam danas od tebe naučio, pa ne mogu ti kažem, pa rekao 15-20 stvari. Ostalo je negde. Nekad u nekoj situaciji ću da donesem odluku na osnovu toga šta si ti danas rekao. Ne samo ti. Znaš koliko ljudi ima koji mene nauče nešto. Po nešto. Nije lako boriti se sa boljim, ali mene to motiviše. Tebe to motiviše. Mene to motiviše, ja ne volim, ja volim, mene motiviše da budem volim i da budem najbolji u sobi. Ponekad to prije. Zdrava ambicija, da, pravo, ali sjajno. Ali nikad ne gledam da to sad koristim sa nekim pokazivanjem. Vrlo sam dobro naučio kako da ja ne, kažem sve o sebi na neki način da ljudi ne misle da sam ja neko toko što se pokazuje. Znaš? Može to na neki lep način i drugačiji da ljudi shvate čime se ti baviš, da svakog... Ja mogu da pričam sa ljudima koji su na ulici, spavaju na ulici. Da, ali zašto bi to radio? Da, to kažem, a mogu i da pričam. Slažem se. A mogu i da pričam sa bilionerima. Da, razumem. Ti ljudi su veoma jednostavni. Bilioneri, ljudi se plaše njih. Ljudi misle da je to sad nešto, nemam pojma. Kunem te, to je totalno lagano. Ti ljudi žele svoj mir i žele neko blago poštovanje i žele da budu pošteni kao svi ostali. Kao ljudi, ne kao bilioneri. Da, oni ne žele sad i ti njih gledaš kao bilioneri. Oni mogu samo da se druže sa bilionerima. Jer mi kao ljudi, mi ih njih gledamo samo kroz korist. Ja sam imao klijenta koji je bilioner, njegov otac prodao u Ultimate Fight organizaciju za 4,2 biliona, milijardi dolara. Da, milijardi dolara. Kupili za 2 miliona ili 20 miliona. Prodali za 4,2 milijarde. Lorenzo Fetita, italijan čovjek. Trenirao dečka 5 mjeseci, pocepana majica i priđe mi trener i kaže, ti znaš kog treneraš? Kažem, nemam pojma. Ovo je sin Lorenzo Fetite. Kažem, ne bra, on se zove, kaže, isto mu ime. On se zove, kaže, pa to mu je Ćale. Da, to mu je Ćale. Poznao me čovjek sa čovekom, trenirao ga već 3 godine. On mi kaže, neću da me treniraš, aj samo da vežbamo zajedno. Dođi kod mene, vežbamo zajedno i plaćam ti. Da, malo druženje, malo vežbanje. Kaže, prije mi, kaže, navikao sam na fakultetu, radim s ljudima kao, vežbao sam sa drugarima, pa želim samo da vežbam, kaže, ne volim sam da vežbam. Ti mi kažeš šta da radim, zajedno vežbamo, kaže, i toliko. Veoma jednostavni ljudi koji žele svoj mir, ali neko na neki način, a meni to tako inspirativno da ja učim i da od tih ljudi i da
imam mogućnost da pričam sa njima, tako da je New York divan što se tiče toga, ali moraš da ostaneš pribran, jer ćeš da odeš totalno dole, jer ti ako se upoređuješ, ti si odmah izgubio. I uvek ima neko ko ima više i to je to. Pazi, nemaj, ti ne, to je ne, od tog čoveka koji je bilioner, postoje ko zna koliko koji su bolji od njega. Pa i on ima taj problem da ako se druži s nekim koji ima 10 milijardi ili 20, mm-hmm. će reći, pa čekaj, ja nemam ovo. Da, čekaj, ja ne idem direktnim, ne letim. Nemam svoj avion, da. Pa imaju svi sa milijardama, ali jednostavno, znaš ono, čekaj, ja, ali nemam ovo. Da, razumem. Ako uđeš u to, ti si u Njorku izgubio. Ne samo da si izgubio, ti si gotov. Pa ne, i ovde si gotov po istom principu, gotov. Samo na mnogo manjoj osnovi. Ako gledaš šta nemaš, uvek nešto nemaš. Ali ako gledaš šta imaš i šta si dobio u životu, najveći broj nas, uključujući i mene, dobio je gomilu stvari koje možda nije ni zaslužio. Da. Koje se stekao, rodio se s tim, razumete, nisi ih zavrednio, a to ne brojiš, a samo gledaš šta nemaš, koliko smo nepošteni prema okruženju i situaciji nekad, razumeš? Slažem se. I uživao sam, Nemanja, danas, ovo je bilo izuzetno korisno za mene, a znam koliko korisno je za ljude koji su nas slušali. Ja sam pregledao dosta tvojih klipova i siguran sam da smo nešto možda i ponovili, ali ovo je lekcija, ovo su lekcije koje treba ljudi da ponavljaju za svoj život, ne samo za uspeh i za, ne znam, za biznis ili za preduzetništvo ili za bilo što, ovo su životne lekcije. Da, evo kako ja to, da li su ih primenili i gledali, vidjet ćemo u rastu BDP-a Srbije, znači ako ga nema, znači ili loše pričamo ili ovi ne slušaju. Slažem se, mnogo ti hvala što si izdvojio vreme, ja sam stvarno uživao. Hvala i tebi. I obećao sam ti da ćemo sljedeći epizod snimati u New Yorku. Na engleskom. Na engleskom jeziku. I onda ćemo postaviti na istom profilu. Ja sam rekao sam ti odluku da ću držati samo na srpskom zbog naših ljudi koji prate, ali ćemo zajedno odraditi jednu na engleskom, jer smatram da ima dosta korisnih informacija za ljude i na engleskom jeziku. Sjajno, jedva čekam. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna epizoda Imperfect Balkan. Hvala vam što ste ostali do kraja, a mi se vidimo u narednoj epizodi.